Halo, dobro večer, gori, poštovanje, kako ste radite, nadam se dobro, dobar dan, igramo Title Tuesday, utorak, popodne, molim vas, zapratite me na YouTube, dtčs, tro.live, također dtčs, podelite moj kanal na što više ljudi čuje, vidi, zaprati pivo, izvinite, ima sam tehničkih problema, evo, upravo, rešavam, nemojte mi zameriti, pivo, dobar dan, dobrošao moj kanal, igramo na čest.com, utorak, popodne, Title Tuesday na kojima nastupa, mnogo ljudi, mnogo svega, čuti, welcome to stream, sir, good game, sir, čekaj, stani, moram da ga isfintiram nekako, sunce li mu, nekako moram da ga isfintiram, tu, neko te zove, čekaj, stani, drži vodu, dođi mi, gole, majstore, čuti, dobro večer svima, dobro jutro, dobar dan, poštovanje, kako ste radite, nadam se, dobro, čekaj, stani, protrljati, imao sam malo tehničkih problema, moram sam malo da padne plafonjerka, molim vas, zapratite me na YouTube, dtčs, na tro.live, također dtčs, podelite moje kanale, na što više ljudi čuje, vidi, zaprati, hvala, pivo, ajme ljudi, bacite drvni kamen i sve što imate da postane kosmonaut, ajme ljudi, bacite drvni kamen i hvala puno svima, za sve na svemu, pozdrav za Lapamira, Foodex, Desk Computers, ako budete letovali ovaj godin u Crnoj Gori, javite se meni, da napravimo saradnju, pivo, kako se smijeme, meli ima grinje, njih, tako dalje, odmah GM, sad si našo sviraši. Pa drži vodu dok majstori odu. Čuti, dođi mi vele majstore. Ima sam problem sa streamom. Stream Lab OBS nije radio. Sucili mu, sad je našo da ne radi, brati. Sad ti našo da ne radiš, brati. Vidi, razvuku me ko pitu i baci tu džubre, Dene. Visi tu, visi tamo, ali ima negde Dene da ne visiš. Ali ima Dene negde da ne visiš ovdje, predam odmah. Nevrovate, kad imam problem sa... Kako bi ti razbio tu tastaturu Dene, brati. Baci tu džubre, good games. Ne vredi, nisam mogao da igram, jer sam imao problem sa ovim, kako se zove, Streamlab OBS, učitava, dva sata učitava, pa da sam palio nasu, pa bi upalio, vedi. Daj, vrti, good games, edi, tandari, vrti. Nevjerovatno, vrti. Znači, nevjerovatno, brate, mili, vrti. Polupaj, baci tu kantu, vrti, good games, vrti. Nevjerovatno, brate, da neće da radi, 15 minuta čekam da proradi, džubre jedno raspalo mrtvo, vrti. Ne vredi, jednostavno ne vredi, brate. Znači, nevjerovatno, neće džubre da radi, brate. Sada sam abitovo 100 puta i sad si našao da vrtiš 200 puta. Good games. Good games, jer si popalio sve pa kući, jesi, 95.4. Si prijatelj, popalio sve pa kući, jesi. Jedan brilliant, jedan great, 11 best i tako dalje, brate. Nevjerovatno, brate. Znači, nevjerovatno, good games, nevjerovatno. Nevjerovatno, zemljače, nevjerovatno, zemljače. Čekaj, stavim da vidim. Šta sam ustrao? Znači, si popalio malo po kući, prijatelju. Malo si popalio po kući, nisi mnogo je. Koga briga što si vela majstor, nemoj da pališ mušinu. Čekaj, stane, prebotrljaj da protrljam. Čuštem da razbijem ovo i čao, zdravo, brate. Nevjerovatno, da džubre neće da radi, brate. Džubre jedno raspalo, te ja budem dovatio pa ću da vidiš. Good games. Halo. Da li se čujemo? Dobar dan. Dobro, što mi kao, ja se divim, imao sam problem sa Streamlab OBS. Baš mi je pravio problem 20 minuta, neću da učita, brate, kao da parate, mili, nevjerovatno, jete. Baci tu džubre, sunce, ti poljevim. Baci tu džubre, baci na otpad, jete. Baci tu džubre. Ajme, ljudi, bacite drvni kamen i sve što imate da postanem kosmonaut. Treba mi 69.000, mi treba da postanem kosmonaut. Izađem na trovo.live front page, ono što više ljudi čuje, vidi, zaprati, naravno, jete. Jel ovo taj trtuza, jeste zemljače. Znači, da objasnim o čemu se radi. Dobar dan za početak, dobrodošli na moj kanal. Igramo utorak popodne, chess.com, Title Tuesday, na kome nastupa 350 igrača, 11 partije na 3 minuta plus 1 sekunda vremenska kontrola. Moj najbolji rezultat je bio 7,5 iz 11, gde sam bio 350 ljudi, bio sam 40. Good game, sir! Zapalio stream prvo minuta, već streama. Pa šta da radim, brate? Dime, jasko i tako dalje. Ajme, ljudi! Bacite i drvni kamen i sve što imate da postane kosmonaut, molim vas, još jedan, hvala puno svima, za sve na svemu, o sve srce, srce samo ovako dimba dimba, znači nevjerovatno, brate, zmaj, hvala, pozdrav za sve ljude poput mene, za one koji idu iz treće s mene, zi, hvala, zmaj, hvala, ajme ljudi, bacite i drvni kamen i sve što imate, treba mi 69.000, mi treba da postane kosmonaut, ajme ljudi, 69.000, ajte. 69.000 mi treba sunce ti poljevim u Novom Sadu, 62.000, ajme ljudi, bacite bukvalno sve što imate, bukvalno, rekao sam, sve se čuva za ponedeljak i za utorak, sve se baca, sve vrati,
Gde parti uzdu kraljnice da se namesti? Pa mora da namesti, ne vredi je. Vidiš da M ne radi ovo. M i dali ovog velemajstora, M upalio mašinu. M i vidiš nešto se desi sa ova plafom ovako. BAM! Danas mi je rođen, sve najbolje za neče. Pele, Brian i tako dalje, zašle kale. Bacite ljudi drli kamenje, sve bacite, sve što imate, sve bacite. Vidi. Mičko i Gričko, hvala puno, hvala puno, hvala puno. Vidi. Bacite ljudi drli kamenje, sve što imate. M odavde me napade, M odavde. Sve viš plafom ovako. BAM! Pa vrate mili, jeti. Samo mi je što treba u životu da mi udari raketa jedna, jeti. Za tikvu za nječe. Si spremio fan češnje pa pije lost? Nisam, jeti, nisam. Ali spremio jednu jesu, što ima to zakova? Pivo! Pozdrav, Lalex, došao kao, gde si nječe? Kako si, šta radiš? Nepodnikljiv, došao kao, pozdrav. Pozdrav za sve ljude. Lobster je došao kao, gde si nječe? Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Žarko, hvala. Ajme ljudi, bacite drli kamenje, sve što imate. Da postanem kosmonaut, sunce ti poljubim. Ajme ljudi, bacite sve što imate. Bacite sve što imate da postanem kosmonaut, zemlja, čepivo. Hvala. Kako da igramo šah kao ti, šefe? Pa lako, polajte sve na mom YouTube kanalu, DTČS. Jel bila koja partija, bila jedna, eti. Sad ćemo, da, dobro, Boban, Mateo, hvala, gde si Zemljač, evo, radim, pa gde bi mogu da budem Zemljač, u rudniku Zemljač, zlatoko si došao kao, liste došao kao, srećno, vreme je za turnir života, vreme je da bacim se u džubre, Kjeni nek došao kao, vreme je prijatelji da bacim se u džubre, ale sve niz reku, ja ne mogu to, evo igram protiv velemajstora, evo je Zemljak popalio sve po kući, jete. Jeli Zemljače, si popalio malo sve po kući, malo, nisi mnogo, a? Čekaj, stani da vidimo kosi za početak. Zanima me kosi za početak, da vidim kosi, je. Neću tebe da gledam, zašto bi tebe gledao, jete? Čekaj, stani me zanima da vidim kosi, jete. Da znam kad te vidim, da puhe. Danas si prekao, mora uzeti si pekar, dene. Gospodja! Gospodja, vaš muž u ovoj firmi možda dobije momentalni otkaz. Zašto? Zato što je upropastio ovo preduzeće. Čekaj, stani da vidimo kosi za početak, je. I koliko imaš fide za supu? 500, 600, 600 fide za supu, prvo pa muško 600 fide za supu. E, moji Dene, good game sir, welcome to stream sir, good game sir, dođi mi, gospođo, ću ti, mora padne gospođa sada, ću ti, mora padne gospođa, dođi mi, gospođo, te ja dovatim, na podešću vapa, Pavle, hvala, jedna se probi kroz masu sunce ti podivim, pa šta ti radim, šta ti kažem, da je neče ovdje ti gužva, ovdje se traži, karta više, karte, navali narode na karte, ću ti, sad ti naša sviraše, molim je ti, i kako se igra taj turnir, pa igraj ti, ja ću pevati, turnir se igra ovako, 3 minuta plus 1 sekunda, 11 partija i to je to, Džomla je došao kao, Met je došao na kao, gde si Zemljače, čekaj, stoj mi da vidite, pitam neki pazit, gospođo, vaš muž u firmi možda dobije momentalne otkaze, zašto? Zato što je upropastio ovo preduzeće, gospođo, juj, ova gospođa se ne boji, dobro? Reče na link gde se rekao 106 zbog nekog klipa, ili možemo do 117. puta? Pa naravno može! Gospođo, kad te ja dovatim, gospođo, pa na po 10 ćevapa, šta 10, daj mu 20 ćevapa, je. Gospođo, ovde stojiš dobro, gospođo, uzmi stoliću i sedi, jeti. Jer gospođa prva na turniru, ne znam, jedi Dene, nemoj da si gledan. Gospođo, a to nije fair. Gospođo, visiš ko luster, grit, tu i pojedem ovde, ali tako je, tu i izjedem ovde, gospođo, to je čist pionac višan, či pojedem, tu je, nimaš G3, šalio sam se, roke rozo kući savjeti, molim me, minimum na 10 vapa je, šta 10, daj 20, brate, nemoj da se priča da je gladne, posle da je Dejan ovakav, da je Dejan onakav, čekaj, stani, razvuci pitu, čuti, razvuci pitu, bacila je sve niz reku, ja ne mogu, to, dimba. Pa ne može, zakucu diske, tako se kaže Zemljače, zakucu diske, zakucu CD, ovde da stojiš dobro, gospođo, da ti kaže neki, ovde stojiš dobro, uzmi stolicu i sedi. Gospođo, baci to džubre, gospođo, ti neki kaže, doktore, ajde, reci što nije, zaljubljena glava, ne može da spava, gospođo, ovde samo baci to džubre, ne mi dalje igraš, pa ništa ti neki kaže, kao čovek čoveku da ti kažem, baci to u džubre. Gospodje, ovde nikad bolje nisi stajala, uzmi stolicu i sedi. E, moja gospodje, čekaj, stani je. Doktore, ajde, reći šta mi je. Evo, vidi ovo, brate. A srce samo dimba.
ovo neće duđu u igru, mnogo dugo prijeti, dobro je, molim me, sad si našao da sviraš je. Gospodjo, sad su vati za tikvu, te ja dovatim na podešće lapa, šta 10, daj 20 je. Gospodjo, gospodjo, i ovo ću ti zadnjem, gospodjo, ne mi da misliš da neću je, sad tu stani je. Tu stani, gospodjo, tu stani je. Cope, došao galanec. Tako je, gospodjo, Grčića Milenka, Grčića Milenka, prepodne, popodne. Gospodjo, imam pravo da te isfintiram ovde, jeli? Jeli, gospodjo, mogu da te isfintiram tu pa tu je? Gospodjo, gospodjo, to nije fair. Gospodjo, gospodjo, vodit ću te na more, sve do Crne Gore. Gospodjo, jedan ti je, gospodjo, ovo se gospodja zgrčila. Pa sad si našao da se zgrčiš je. Pa si tu kantu, gospodjo. Čekaj, stani. Gospodjo, te ja dovatim, gospodjo. Pa da vidiš da sam ja postao doktore. Gospodjo, gospodjo, kad te ja dovatim na podeseće vapa, gospodjo. Juju, gospodja se zgrčila je. Pa gospodjo, gospodjo, kako da te, kako da ti pomognem? Kako da ti pomognem, gospodjo? Dođi na punjene paprike. Juju. Ej, živote, umoran sam. Stani, fenčaš pa pilotne. Patofne. Gricko, prijatelj, ove ću ti zedeni. Baciš tu džubre. Good game, sir. Gospodjo, dobit ćete 100 sa stirom. Gospodjo, dajte gospodji 200 sa sirome. Good game, sir. U, lepa proti gospodje. Gospodjo, rezervišu ću ti smeštaj u Crne Gori. Minimum 10 dana. Gospodjo, nemoj to odigraš dalje, gospodjo. Gospodjo, nemoj da skinem kajši. Gospodjo, ja ću da skinem kajš ovde, gospodjo. Molje, šta kažeš ti? Dođi, da ti uzme meru. Joj, nisam vidio je. Pa nisam vidio je. Znaš kako se kaže, nisam vidio je? Pa ne vidim. Gospodjo! Good game, sir. Čekaj, stani. Rekli ste da namestim fen, češalj, pa pilotne. Vi ste gospodje velemajstor u šahu. Ne, VCM. Ja se izvinjam, sam doktor za šah, bre. Ćo te, te ja dovati me, molim me. Good game, sir. Gospodjo, može viskić? Može. Pa nema, gospodjo, pa nema. Ej, što nisam vidio, nisam gledao je. Good game je. Čekaj, stani da vidimo kako je zagrmelo ovdje, mnogo brzo je. To prvo izgledaš pa posle lakših vodišta more. Pa ne, čekaj, stani. Kako je razlačenje preko cele tablice množenja? Vidjaj, pa nemojte. To ja dovatim, gospodjo. Na podešće vapa. Znači, ostala zver da radi. Jedna zver, druga zver. Prva ciljke preko Ibarske narolovano. Jedna druga figura ne radi. Dobro, idemo dalje. Pa naravno, mislim, stvarno nije fair, daj mi Bože, jedan dan, da bi onda, veži se, brate, veži se, s ove strane, baci to, razvuci tu pitu, samo čuješ, nosi me, vodi me, i ovde se jelo, pilo, jelo, pilo, izađi Milane na vrata. Milane, čekaj se kaže, Milane ili Milane, nikad nisam znao. Good game, sir, good game. Neću da te gledam, išao dakle, dobro, treba zaljeti. Najčešće gospodin se kaže, good game, sir, pa naravno, et. Koliko je gospođi godina? Pa 90. Vukan, i došao gal, Furi je došao gal, i tako dalje. 10 zemljač, ajmo ljudi, bacite i drvlje kamenje i sve što imate da postanem kosmonaut. Postao sam neko igrom sudbine. A mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ništa neće bude tebe, pa dobro, starajem, ajme ljudi, baci sve što imate, kaže, da challengeujem gospođu kada ona tamo falonim dana, jer samo gospođa igra šah ili ima neka, pa ne znam stvarno, pozdrav iz Hrvatske, najbolji, hvala ti puno, pozdrav za Hrvatsku, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene, pozdrav za sve drugare, nikad smene da završi, kasiš malo, sad ćeš pivo da platiš, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram subine. Mnogo njih je rekao, ti si onakav, najgori su te djeci i tako dalje. Molim, a srce sam ovako. Hvala. Ajme ljudi, baciti drvi kamenje, treba mi 50.000 svenske paljeve. 50.000 mana mi treba, ajme ljudi, bacite to. Koja je runda, zemljačan? Dvojica, druga runda, jednu sam već gubio, nažalost, zbog tehničkih stvari. Drugu sam dobio, no zato što je bilo lepo. Lolex, hvala. Molim, postao sam neko igrom sudbina. Ajme ljudi, baciti drvi kamenje i sve što imate. Hvala. Čik, pogodi šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila i da kupim novog stila. Pivo. Hvala. U, brate, lepotice, pa sve su lepe zemljače. I kad izgubim i kad dobijem, sve su lepe. Pivo.
čekaj, stani, mali je žedan. Mali je žedan. Šta ima tu tokova? Pa veliko pivo, kokice, kokice. Čekaj, stani, ali imam ja nešto ja da bacim, jete. Nemam ništa. E, moj Dejane, nemam ništa da bacim. E, moj Dejane, jete. Tama sam se obradao da imam nešto da bacim. Nema, zemljače. Nema, nestašica. Ajme, ljudi, bacite, malo vas. I drve i kamenje. Samo čajevi, samo čajevi. Čaj od nane i raki od dede. Hvala, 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 jete. Koliko drvlja? Ajme, ljudi, bacite drve i kamenje i sve što imate. Znači, čaj od nane, a raki od dede, to da se utriteriše. Baci flašu sa vodom, pa ne, ne, voda je tu, ne, ne. Ljudi, još 44 dede. Još 44 dede da postanem kosmonaut. Ajme, ljudi, bacite sve što imate da postanem kosmonaut, zemljače. Ajme, ajme, ljudi, još 44 dede. Još 44 dede. Ovde sam, ovde sam. Znači, dobar dan svima, dobro došli u moj kanal za one ljude koji su tek sada došli. Poštovanje, kako se radite, nadam se da ste dobro. Utorak popodne, chess.com, turnir, title Tuesday na kojima nastupa 350 ljudi, 11 partija na 3 minuta plus 1 sekunda vremenska kontrola. Moj rekord je bio 7,5 iz 11, najbolji rezultat. Trenutni rezultat, jedno sam izgubio, jedno sam dobio, mnogo lepih i to je to. Brale, brale, upali klimu da čujemo kutiće, pa nema je, pozdrav za sve ljude poput mene. U ovoj zemlji se samo baca. Ovo je dobro, u ovoj zemlji se sve baca zemljače. Baci zemlje, nema šta se što je, samo baci. Gospodjo, gospodjo, sve baci gospodjo. Gospodjo, uđu stila, gospodjo. Mogu da sam neki slati mani na kanal, ne završi bez mene sve. I mjesto će se sve baci, nemam propali se reći. Pa dobro, čuti, terevoze, ajme ljudi, bacite još 4-4 hiljade mana. Ajme ljudi, još 4-4 hiljade mana. Pa gde su ljudi? Rekao sam uvek da se čuvaju mane za ponedeljak i za utorak, to smo se složili. Nosić ti je po crvenoj, pa vidiš da mi je nosić po crvenoj. Jer tačno da si mogao da igraš u futbolu? Mogao sam igrati futbol u Realu, pa sam završio na YouTube kanalu. Pa šta da radim? Šta da radim, zemljače, šta da radim? Znači, mogao sam igrati, pazi, mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. Čekaj, stani da vidimo šta ti hoće, zemljače. Stream, zemljače, stream, treba zelje. Kenny, back, itd. Vidiš da sam propao, osedeo i tako dalje. Deki, ja ne znam na biro, da, mislim u sebi na devisa. Gospodja, gospodja. Cope, došao kad, Cope me zapratio. Welcome to stream, sir, good game, sir. Dođi mi zemlja, če, čo ti? Te ja dovati me, molim me. Gospodja, čekaj ćemo da živimo, po devisa. Ko je napravio? Ne znam stvarno, da je muzički intermenca. Ko je napravio? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. Čak i stani, direktor, pa ne možeš da govoriti. Mogao sam igrati. GM Academy, hvala ti puno, znači, hvala ti puno. Dođi prijatelj u Italijanku, te vodim u Italiju da te odvedem. Dobro, te ne voz dalje. I depet u tikvu je. Juju, depet u tikvu. Čak i stani, drži vodu dok majstori odu. Čak i stani, ovde sam. Čuti, ovde sam, čuti, ovde sam. Italijanska partija, da vidimo kako igra zemljak neke pozicije. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju, pozicije ili pozicije? Pa ne znam, čak i stani, ovde sam, pa tamo, pa vrti, ovamo i tako dalje. Pa moram da ga odvedemo u Milano. U Milano ga vodi me. Juju, rock'n'roll za kućni savete. Čak i stani, rock'n'roll za kućni savete. Molim? Meni dobiješ uplatice. Bam, pade plovanjerka. Jesi ti majstor? Ne, zemljače. Nisam majstor, dana... Nisam majstor, zemljače. Ja sam običan čovek koji... Kokice, kokice! Običan čovek koji prodaje patofne, zemljače. Običan čovek, zemljače, koji prodaje patofne prepodne. Molim, je. Šta ti kažeš, je? Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila. I da kupimo novog stila. Pa ne možeš tako govoriti. Sam pre doktore, doktore, doktore. Molim, meni da biš uplatite. Bam! Ovaj se ne zaza. Ljudi, ovaj se ne zaza. Hoće da mi odbija platic? Prijatelju, dođi, zvedemo nešto. Dojde ti ono finta tela me. Znaš kako se kaže, finta tela, moću tu pa tu. Dobro? Molim me, šta ti kažeš je? Ta, ta, ka, ta, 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 to, to je ta ljubav fatalna će od te. Ovaj se mene ne boji, brat. Trebalo bi da se boji. Vodit ću te na more, fide majsto. Ore, izvinim pa da mu kažem. Izvinim pa da ti kažem. Ej, da ti kažem. Vi si školoster, pazi. Čekaj, stani da ga ne previdim samo. U nekim pozicijama. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju. Kod mene se zove u nekim pozicijama. Čekaj, stani tu da mu udarim bananicu.
jednu bananicu da mu ja udarim kako me Bog dao, da mu ja udarim jednu bananicu. Jednu bananicu. Ili neću. Može jedna bananica, dobro? Pa dobro. Meni da bi su platiti. Bam! Pade plafonjerka, sunce ti poljevi. Čekaj, stari, čuti! Ovde sam više ovde, čuti. Tu, neko te zove. Tu, ovo mi je sumnjiv. Ovo mi je sumnjiv. Molim me, tu, ne kaže se platica. Pa nikad nisam znao. Nikad nisam znao kako se kaže. Meni da bi su plati. Čekaj, stani, Čučinjević, Klaković, Gebovi. Ovo je sumnjiv, ljudi, ovo je sumnjiv. Ljudi, ovo je sumnjiv, ko penali vićiše za starca. Utriteriši tamo, već. Jesam to vidio fintu telame? Pa mora da radi finta telame. Čuti! Nemoj da skidam kajše. Nemoj da skidam kajše. Prijatelju, skidam kajš ovde, sunce ti bolje. Dok je Amerikanac, da, misliš je. Pa dobro, već. A to si bravo, već. Pa ne možeš tako variti. Ju. Dođi mi zemlja, če, dimba. I tumba ili dimba, kako se kaže? Čekaj, stane, kako se kaže, moram da ga čačnem nekako negde. Ovde sam izgubljena, dobar dan sam izgubljena ovde. Tu i visi ovde. E, moj Dejane, baci tu kantu, Dejane, baci tu kantu. Znaš kako se kaže, baci tu džubre, Dejane. Gospodje, ovaj čovjek možda bije momentalni otkaz, a zašto? Zato što je upropastio preduzeće. Pa nije on takav, je. Pa nije on takav da bi upropastio preduzeće. Jok ti bije. Znaš kako se kaže, jok ti bije. Ovo mi je sumnjiv zemljak za sve pare. Pa ti šta ti deki kaže. Sumnjiv suca ti poljubim, sumnjiv za sve pare. Dobro? Moj mali magarinjo, moraš malo da ga razumeš. Nisam razumio o čemu se radi. Da, pa dobro, nemaš tako govoriti. Znaš, nije fair sam. Nije fair. Malo si sumnjiv, prijatelju, malo si popalio sve po kući. Malo, molim me. Visi u nekim pozicijama, vidiš da sam izgubljen ovdje. Prijatelju, ovdje mogu da bacim u džubre, samo ovako, bacim u džubre. Pa ne mogu, zemljače, ne mogu. Čuti, ne može. Vidiš da zemlja koristi tamo ringlu, fen, češelj, piti Boga što je popalio sve. I on ne zemljak ne zna, deki je tog magrinja, kako te Bog dao, pa makro je luster pao. BAM! Dene, kad će ijem? Jednog dana, prijatelji, će ijem. Jednog dana, možda, tada, možda. Vidjet ćemo. Čim plafon padne. A dobro, gospodine, promenite naziv naloga, molim vas ako nije problem. Gori mu bojler, zemljače. Usio se bojler. Prijatelju, pa mogu da ti ponudim remije. Ponudim ti remije, dobro? I samo vidiš plafon. BAM! Kad će GM? Pa ne znam, zemljače. To možda bude jednog dana, a možda bude... Sutra, možda bude preksutra, možda bude za 10 dana, možda bude za 20 dana, možda bude za 6 mjeseci, ne znam, znači, ne znam, čuti! Oho, finta teo, a prijatelju, si rešio da mi sfintiraš malo, a? A ovdje što visiš nema veze, losteri, samo da pitam babu, tako se kaže, pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, babe, pitaću babu, čuti, na vreme da ga dobijeme, kako prijatelju da odvedemo ovog zemljaka na more, sve do Crne Gore. Ju. Hoće da mi svirne tu jedan. Čekaj, stani, visiš tu. Čutim! Moram da mu svirem jedan. Kako me Bog dao da mu ja svirem jedan. Čutim! Dođi u Mostar za 20 km ima GM za 20 km. Šta znači 20 km? A, za parice. Pa nemoj zemljače tako govoriti. Čutim, moram da ga prevrnem. Ju, intermajstore, velemajstore. Koji titul imate, gospodine? Treba mi za novine, joj, ovdje ću da te demontiram. Šta nemoj danas, nemoj sutra. Vidi ovo, brate mili. Prijatelju, da ti ja svirnem tu jedan kako me Bog dao, a ili neću. Oću, neću, zbog tebe ću da osedim rano. De. Oće tu da mi svirne. Čuti, oće tu da mi svirne. Čuti, da. Visiš ko luster. Pa, Dene, svirnimo jedan, Dene. Sunce ti poljubim, svirnimo jedan kako te, pa tu stani, Dene. I čovjek baci je. I čovjek, samo čuješ, bacila je sve niz reku. Ja ne mogu to, dimba. Čekaj, stani, drži vodu. Dok majstori odu, prijatelju. Išao dakle, sunce ti, prijateljsko. Čuti, moram nekako da ga isfintiram. Čuti, pada zastavica. Kome pada? Pada zastavica. Pada, čuti, tu stani. Tako je, prijatelju, kad si jači, menjaj se. Hehe, pivo je. Sad će da radi pivo. Mi volimo pivo. Ode Milana vrata. Čekaj, stani, ovdje sam. Prijatelju,
prijatelju, prijatelju moj, koje su ti patofne broj? Dođi kod deke, neće ti bi deki ništa. Imam samo 15.000 pijunaca više. Pa nemojte, šta nemoj, nemoj danas, nemoj sutra, čuti, mora padne plafonjerka, ljudi, mora padne plafonjerka ovdje, čuti, dođi mi fide majstore, te ja dovatim na podešće vapa, šta 10, daj mu 20, šta 10, daj mu 20, sunce li mu poljubim, odoše dvojica na vrata, izvini, opravo da ti kažem, prijatelju, odoše dvojica, najmilojica, šak ti je prijatelju. Samo da ti javim prijatelju da ova dvojica idu bez pomoći kralja, da znaš. pivo, mi volimo pivo. Prijatelju, samo da ti javim da ova dvojica idu bez pomoći kralja, et. Samo da ti javim, et. Samo da ti javim prijatelju da ova dvojica idu bez pomoći kralja. Dođi mi fide majstore, bre. Šta kažeš ti, zemljače? Šta ti kažeš? Fen, češan, pa pilote, good game, sir, brat. Molim je, šta ti kažeš je? Dođi da vidiš te jadovatine u nekim pozicijama. Kako treba igrati neke pozicije protiv fide majstora? Pa ovako je. Molim je, čekaj stani, samo polako. Fen, češan, pa pilotne. Kecu nišu, zemljače, kecu nišu. Ti ćeš meni da sam ja najgori, da sam ja ovakav, da sam ja onakav i tako dalje. Ko je to rekao tamo? Da vidimo ko je to rekao da sam najgori od zvedece. Ko je skoro? 23, samo čuš oko plovoljerka. Bam, pa starajmo. Kecu nišu. Čuti. Čekaj stani, dođi mi fide majstore. Čekaj stani, pivo. On meni dobiš u platice. Dene, višiš li ikad u šahu? Pa nemaš ti više tako govoriti. Ajme ljudi, baciti drvni kamenje, molim vas. Da skupim za raketu, da postanem kosmonaut, zemljače. Kaže se zemljače, kecu nišu. Ljudi, još 42.000. Ajme ljudi, molim vas, bacite sve što imate, drvlje kamenje, da postanem kosmonaut. Još 42.000 mana mi trebajete. Koji su naši? Pa uvek crni, brate meni. Uvek crni. Pivo. Krum je došao kao. Ajme ljudi, još 42.000 mana. Ajme ljudi, bacite sve što imate. Ponavljam još jednom. Svakog ponedeljka i svakog utorka bacamo mane. Znači još jednom ponavljam, bacite sve što imate. Kecu nišu. Stani, mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu Robi i došao kanal, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nemate da se, šta se radi s ovim manama, što više gledate stream, više mana dobijete i bacite, ja to skupim za raketu i kad skupim za raketu, izađem na front page, ima što više ljudi čuje i vidi, pa nema, propasti se na prozeđe, KSZP i tako dalje, bacio, hvala, igi, hvala, gde si zemljače. Čekaj stani, fen, čašaj, pa pilotin, čekaj stani, napali me sa svih strana, halo, da li se čujemo, dobar dan svima, dobrodošao moj kanal, poštovanje, kako se trajite, nadam se da ste dobro, hvala, čekaj stani, čučnjivi, sklekovi, opet novi layout, pa šta da radim, znači, moram da menjam, ko menja, znaš, mora celu tablu promenim, mora da promenim jednostavno, ajde, došao kao, welcome to stream, sir, dođi mi, zemlja, čati, evo prijatelj, kako ti igraš neke pozicije. Prijatelj, imaš problem s internetom, samo da ti javi me. Ja da, zaboravio sam. Preupotrebe, protrljati više puta da se sva energija sjuri u ruke. Ide, moram da radim zemljaču. Palit ću na posle laptop, da. Hvala ti zemljaču. Prijatelju moj! Molim, hoćeš da igraš ili će sudija da svira kraj, brati? Molim, šta ti kažeš? Mislim da prijatelju ti nećeš da igraš partiju jer ti je loš internet. Dobro? Ronaldo je trebao biti izmena za Dejana Ronaldo. Ko je skor? Samo da pitam. Treba mi za novine. 23. Zašto, prijatelju, sudija svira i nešto, sudija? Prošlo 30 sekundi. Pivo. Mi volimo pivo. Molim me. Šta, nema veze? Pa ima veze, zemljače. Veza, bre. Čote. Odme bacim. Ovo je otišao. Došao je. Good game, sir, welcome to stream, sir, good game, sir. Došao je. Kako je došao, sunce ti poljubim? Dobro, sudija, sviraj nešto, sunce ti poljubim, sudijsko. Bila je jedna lepa ženica, bila je lepa. Dođi mi zemljače, tako je, prijatelj, uđi u sisteme. Uzmi tu, prijatelj, uzmi s lovcima. Uzmi s lovca! Uzmi, aj sad je minut više na satu, et. Ajde, prijatelju, radi, imaš kilo više na satu. Šta je to, ništa? Tako je, prijatelju, sa lovsa. Uzmi sa lovsa.
Ne znam kako se kaže to kod vas u kraju, sa lovsa ili sa lovsa, nikad nisam znao. Znači, tako ćeš, meni dobiješ uplate, bam, čekaj ste ne ovide ovde, bit će i dva kako ja vidim. Molim, čekaj stani i ovo ide ovde, dobro? Pa kako imaš minut više? Pa lako, znači lako. Čovjek se uvati za tikvu prvi potez. Ne znaš šta će čovjek od muke, od muke. Čekaj stani, ovde sam, čuti ovde sam, čuti ovde sam. Prijatelju moj, joj joj joj, ću da ti svirnem ovde jedan kako me Bog dao, dao me Bog. Hvala ti Bože za neke pozicije, molim me. A sad ti samo... Tako je, prijatelju. Tako je, daj ti izjedemo nešto. Prijatelju, daj ti izjedemo nešto. Ovaj se mene ne boji, ovaj se mene ne boji. Razvuci pitu. Razvuci pitu, ću ti razvuci pitu. Moram nekako da ga svintiram ovde. Kako me Bog dao, moram da ga svintiram. Dođi mi, fide majstore. Fide majstore, ovde ću da te vodim na more. Joj, pa nemojte, šta nemoj? Šta nemoj, nemoj danas, nemoj sutra. Takni me, takni. Polako se primakni, nežno dodirni. Djavole, zakucu diske. Čekaj, stani zakucu disk, sunce ti bolje bi me. Dođi mi, prijatelju, dođi kod neke. Vodit ću te na more, sve do Crne Gore. Čekaj, stani zakucu diske. Ljudi, zakucu diske. Ćuti! Dođi kod neke, fide majstore. Prijatelj, imaš problem sa vremenom. Pozdrav, pozdrav. Za sve ljude, poput mene. Pozdrav za sve drugare sa svih strane. Pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu. Opet vidiš, opet zaspo čovjek. Ljudi, mogu da ga ćušne me. Ljudi, moj, imam pravo da ga ćušnem jednom je. Samo pitam je. Prijatelji, imam pravo tu da stanem. Prijatelju moj, molim me, pali čovjek je. Vodi ga preko Ibarske na rolovano, da pokrije mašinu. Denesa, koliko godine si počeo igrati šah? U 41. Deki Balkanski, hvala, hvala. Puca mi, mu internet i pozicija, spor mu internet. Pa to smo se složili, et. To svi vidimo, et. Neko te zove, tu. Prijatelju, ovde visiš jedno 35.000 puta, dobro, ništa. Uplaši se, zna da će da bolje, dođi mi fide majstore. Tu jedan i tu drugi, jel tako je? Neverovatan čovjek. Ovaj čovjek da ti deki kaže, ne uništi. 13, a Petar i tako dalje, došao kao. Ovaj čovjek je neuništiv, sunce ti bolje bi me. Od kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja. Čekaj, stani, ovo ide ovde, ovo ide ovde, dobro? Molim je, Tamaresko, sad si našao da sviraš je, sad si našao da sviraš je. Pa naravno treba da dođe zemljače na moj kanal. Gde ćeš njega na moj kanal? Pa to smo se složili. Šta kažeš je? Vino piju i pevaju, mene čekaju. Eno dole u kafani, moji drugovi. Vino piju i pevaju, mene čekaju. Zamisli koliki red, brate. U Novom Sadu, u Novom Sadu, molim? Šta ti kažeš, prijatelju? Ovde ću da izjedem, pa makar sine, plafon padiš iz plafon. Bam! Znači, stava plafon ne padne, brate. Pazi, ja se šalim, zezam. Prijatelju, ovo ovde, gomila.com, brate, mili. Gomila.com, Dene, ona stara narodna, uvedi Dene figuru u igru. Juju, ma šta mi kažeš ti je? Prijatelju moj, svirnuću ti ovde jedan ja. Molim, što ti kažeš prijatelju? Da svirnemo mi odavde jedan ili odavde jedan, nikad nisam znao. Iskreno nikad nisam znao. Nemoj tako Dene da otvoriš poruke, da, pa nemaš tako govoriti. Mislim, stvarno nije fair je. Nije fair. Daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Juju, a si se zgrčio. Pa prijatelju, jesi to uradio Grčića Milenk? Molim, ti svirnemo odavde jedane. Svirko i Mirko i Slavko, čo te? Molim, satovi, navali narode na satove. Čo ti? Moram da mu svirnemo odavde jedan, prijatelj, višiš tu. Visi cela tavla sa cipoljim. Čo ti? Vidi ovo je. Čekaj, stani, izjedemo nešto. Čekaj, stani, prijatelj, izjedemo nešto. Čekaj, stani, pretiš tu. Čekaj. Mora da pobegne negde. Čuti, mora pobegne negde. Čuti, vidiš da će da me vodi na more. Vidi ovo, brate milije. Gde ovi ljudi nalaze ove ideje? To mi iskreno nikad neće biti jasno. Iskreno, gde ti prijatelji nalaziš te ideje? Čekaj, stani, visi tu. Visi cela tabla, sluče ti poljevim. Čuti, mora padne plafonjarka.
Plafoni, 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 navali narode na plafone. Tako je, prijatelje, čekaj, stani, kako da ga svintiram, tu. Nemam top F3, nemam top F3, da li je moguće da nemam ništa, brate moje rođeni, od tetke? Da li je moguće, brate moje rođeni, da nemam ništa? Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Dobro, SF2, SH3. Au, brate, mili, šta sam odigrao? Da li je moguće? Da li je moguće da sam to odigrao? Daj da zapalim celo table. Daj da zapalim celo table. Koja je mašinerija, sunce ti mašinsko poljubim? Koja si mašinerija, sunce ti poljubim? Mašinerija na prodaju, brate mili, eti. Koja si mašinerija? Na prodaju mašinerija, čuti, na prodaju mašinerija. Mašine, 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 alati, alati, navali narode. Navali narode, mašine, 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 navali narode na mašine. Prijatelju, daj to sve da izjedemo, eti. Prijatelju, ja ću to sve da izjedem. Vidi ovo, imam topa manje, brate mili. Kako se ovo desilo, Dene, da imam topa manje. Da, istere dama je čovek istero. Istera čovek damicu, čuti. Moram da mu svirim odavde jedan, čuti, i odavde jedan, čuti, moram da ga nekako obrni, prevrni, zavrni, moram nekako da ga obrni, prevrni, zavrni ovde, čuti, vidi ovo, ovde sam, čuti, ovde sam, čuti, ovde sam, čuti, moram nekako da ga svintiram, i dobi me čovek, lako me dobi čovek, nevjerovatno što me ljudi dobijaju, brate, moj Dejan, moj Dejan, nevjerovatno što ljudi dobijaju, lako me čovek dobi, i na poziciji na vreme, brate, nevjerovatno, brate, go games, nevjerovatno, brate, minut i po više na satu i lik me ovako dobio, brate. Ovako. Nije me osetio. Pazi kad me nije osetio. Minut i po više na satu. Si popalio sve po kući. Ima sreće što nisi preko puta mene. Tastatura bi ovako radila. Da se složimo. God game. Tastatura bi prijatelj ovako radila, brate. Znači, nevjerovatno, brate. E, moj DNA. Znači, ovo je ne engine, nego 32 engine. Dati minut i po fore i lako te dobijem. Lako, pazi, brate. Znači, lako, pazi. Dok smo mi govorili, nema gde, odem u vreme, brate. Pa evo, pogledaj ovo, brate. Evo, znači, drugi potez, minut više na satu imam. Idemo dalje, brate. Minut više na satu, znači sve vreme imam minut više na satu, pazi. Sve vreme, čekaj, stani, sto čučeva, slekova, zgibova, pozicija, ne bolja, nego vidi ovo, čovjek nema leba da jede. I opet imam minut više na satu, idemo dalje. Pazi, opet minut više na satu. 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6. I on kaže da je ovde bolji, 1 zarez, nešto je bolji ovde. 1, nešto je bolje ovde. I lako čovjek dobije partiju, brate. Pazi ovo, lako čovjek, prva linija mašine, brate. Pazi šta ti deki kaže, prva linija mašine i nisam imao šanse. Pazi, sve vreme nisam imao šanse. Ovo može se vidjeti. Znači, ja lepo rekao, pali mašinu, brate. Znači, nevjerovatno, brate. Ima sreće, što nisi preko puta mene, brate. Ima sreće. Kako biti tastaturu ovako, po tikvi biti 200 puta. Bam, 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 sam plafonjer. Bam. Nevjerovatno. Minut i po više na sat. I ovako, ovako, bacim. Odigra čovjek tri potezi i bacim u kante. Ovo može vidjeti samo kod mene kanalo. Nigde više, to vam deki potpisuje. Sipo dizel u agregati. Znači, nevjerovatno. To samo može vidjeti kod mene kanalo. 2 great mood, 21 best, 6 excellent, 6 good, 6 book. Znači, nevjerovatno. Znači, nevjerovatno. Ovo samo može vidjeti kod mene kanalo. Nigde više na svetu. To vam ja popisujem, to vam ja popisujem. Znači da vam lik da minut i po fore i lako da me dobije, brate, lako. Znači, nevjerovatno, brate, nevjerovatno, brate, nevjerovatno, brate. Znači, samo bi tastatura ovako radila. Bam! I ćeo zdravo, nevjerovatno. I levam i desnom, pazi, i levam i desnom, da se čovjek prekrsti, i levam i desnom. Minut i po ti da fore i lako, samo to odnese, brate, lako. A ja sve imam, figure mi rade, linija moja, jedna figura, druga figura, treća figura radi, jedan top, drugi top, sve radi, brate. Ima i kod mene, sve ga jedna strana, ne možete igrati. Ovo najmerne provokacije, pa ne, znači ovo nevjerovatno. I levom i desnom, i levom i desnom, brate. Se čovjek prekrsti, i levom i desnom. Ovo ti je za rubriku, verovali ili ne, i da se ovako utefteriše, brate. Još jednom, dobar dan svima, dobro došao mi ga, poštovanje, kako se trajite, nadam se ste dobro. Igramo chess.com, title, Tuesday na kome nastupa 350 ljudi. 3 minuta plus 1 sekunda vremenska kontrola, 11 partije, ja sam napravio 24, 2 sam pobedio, 2 sam izgubio. Good game it! Minut i po i lako, brate. Pa kako? Pa lako, znači, lako je. Pazi šta ti deki kaže, lako, brate. Lako. Znači, da vam neko govori, e, kako to može se desi, ti kažeš, dođeš na data chess i sve možda vidiš. Što nikde, niko nikada nije mogo da vidi, da možete sve vidjeti kod mene na kanalu, sve. Šta se radi, s kim sam mu radio, šta sam radio, s kim sam igrao, šta sam radio, i tako dalje, i tako dalje. Pa ako mislim da su nešto s tim dobili, neka varaju, vidite.
Pa kako mi si, znaš, budi čovjek, iri svojom tikvom, brate. Kući svoju tikvu, brate. Lako usin alkohol, znači, lako usin alkohol. Blokirao sam sigurno 10 likova danas, znam ih, neće me trebati, daj makar blok. Blok, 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 blok. Ovo je dobro, kaže, blokirao sam sigurno barem 10 likova danas, znam ih neće me tlerati, daj blok, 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 blok. Stanke je došao, Mikš je došao. Dobar dan svima, dobro došao mi kao na poštovanje, kako ste radite, to tako. Pivo! Blok, zemljače, blok! Brate, kako možeš engine na tako malo vremena, tehnički kako imaju vremena da čekaju na potez mašini da odigra vamo, posebno kad je gužvenac, na 10 sekundi ne kapiram. Lako, zemljače, jer to me je gričanska radnja. Pa ti nađeš kim ćeš igrati kad ti ja blokom. Ovo je vrhunska mora. Kaže, zemljače, pa ti nađeš kim ćeš igrati kad ti ja blok. Bravo, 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 ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro, čekaj, stani, ubacio sam neko suvo drvo, sunce ti bolje im sve gorije, čekaj, stani, ubacio sam neko suvo drvo, sve gorije, e, moj Dejane, znači, nevrovat, pivo, živjeli, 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 pivo, nevrovat, to može biti samo, kakav kralj, ajme ljudi, baciti drvo i kamenje, molim vas, da postanem kosmonaut, da izbacim raketu, treba mi još 40.000 mana, 24, 2 sam izgubio, 2 sam dobio. Ajme ljudi, molim vas, bacite sve što imate na mene, što se kaže, da skupimo za raketu. Treba mi 40.000 mana. Ajme ljudi, pozdravio te, pozdrav za sve drugare, pozdrav za sve drugare, prijatelju, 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 prijatelju moj, koji su ti patofne broj, a dobra, šta reći, šta reći za ljeti. Mitsko, hvala, hvala, ajmo ljudi, baciti drli kamenje, sve što imate da postane kosmonaut, treba mi još 40.000 mana za raketu. Ajmo ljudi, nebo, hvala, hvala, ajmo deki. Samo čuš. Zovite Čodo da baci raid. Zovite Čodo da baci raid, jedno 200 ljudi. Zovite Čodo, et. Ako je online, zovite ga da baci raid. Zovite ga da baci raid, tamo da skupimo za raketu, et. Meld. Hvala, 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 et. Ajme ljudi, bacite drli kamenje, sve što imate da postanem kosmonaut. Da postanem kosmonaut, sunce ti poljevim. Ajme ljudi, šta je to 4.000, šta je to ništa. Ajme ljudi, bacite sve što imate, treba mi za novine, novine. Još 37.000, et. Još 37.000, ajmo ljudi, još 37.000 mana, bacite sve što imate, da postanem kosmonaut, sunce ti paljevim. Ajmo ljudi, bacite sve što imate, da postanem kosmonaut. Halo, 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 da li se čujemo? Nešto mi miran čet danas je, ne znam što se dešava, et. Probio sam na magnesovom forum, da, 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 pa, pa tamo, pa vamo. Ne, igram samo E4, izvini, igram samo E4, pa nek sve izgori, nek sve izgori. Daxi, hvala, znači isključivo igram samo E4, belemo i to je to, meld, hvala, hvala, hvala. Čujemo se, čujemo se, da li se čujemo, da li se čujemo? Čekaj, stani, dobrne muluje. Čekaj, stani, dobrne muluje. Sad si našao, sečeš drvo. Sad si našao, sečeš drvo. Ovdje kod mene ti je luda kuća. Ovo ime napada odavde, ovo je odavde. Ovo je odavde. Ili hrvora je 4 kralje 2. E, 4. O, teku zemljače. O, teku. Goran Goti je došao na kanal. O, gde si zemljače? Dobar dan zemljače, kako si, što radiš? Dobro, došao na kanal. Nadam se si dobro. Što ima novo? Što ima to cokova? Pivo. Bila jedna gospođa, vodili smo gospođu na more. Opet je, pa opet seče drva. Tu se već 5 minuta zemljače. Pa nisam te video zemljače. Nisam te video je. Kako to neki funkcioniše ta mana? Skupljate gledajući što više stream i onda bacite, piše cast spell, bacite. Da kažemo, to mi je gorivo za raketu, ispalim za raketu i onda izađem na front page, tro.leg, da me što više ljudi čuje vidije. Nestalo piva zemljače. Pivo! Gorane je rešio raketu. De, dobro. Gorane kaže, što nisi vidio, što nisi gledao, pa nisam vidio zemljače, nisam vidio šta radim. Ostareo sam, očeraveo sam, propao sam, osedeo sam i već dodaj. Pa leto došlo, sad će, šta sad sečeš suncem u moru, sad si našao sečeš. Sad si našao sečeš, pa šta radim. A još ti nije gledano što vozi stila. Stilo, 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 lavane, lavane, stilo, pivo. Nevjerovatno, brate. Hvala, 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 eto.
a što nije gledano što vozi stila, pitao čuda za tebe, šta kaže, dođi mi zemljače, ej zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, da li može stila do Crne Gore, pa na kamione, lider došao kao, gde se zemljače, pivo, će izađi na televiziju, majke mi je, i stani, ajde zemljače, ćušni, pauza, ajde, sad si našao sviraš je, daj brate, bacimo partijicu neku, welcome to stream, sir, good game, sir, dođi mi velemajsto, ore, a vi kako te, velemajstore, vidimo kosi ti zemljače, sunce ti zemljačko, čekaj stani, vidimo kosi, Rodrigo, gde si zemljače, čekaj stani, vidimo koliko ima fide za supu, je, juju, 2500 fide za supu, povodit ćemo ga na more, dobro, opet crni, zašto sam ja uvijek crni, e, moj DNA, crni DNA, juju, španska partija, kako idu montažni radovi, pa idu zemljače, idu je, puca zemljača kao za novu godinu, dođi mi velemajsto, ore, prijatelju ćeš možda u, uđi maršala ako smeše, ajde uđi u maršala ako smeš da te pitam, pa neke pozicije, što si takav velemajstor, što neće da uđeš u maršala, da te pitam ja neke pozicije, molim, dođi mi velemajsto, ore, ćo te, molim me, trenutno idu montažno, demontažni radovi, više što prijatelju, ima fide za supu, je, ima čovjek fide za supu, pa ima nekih 2500 fide za supu. Uđi u maršala, uđi zemljače, uđi, čo ti? Molim, gde ćeš ti velemajstore? Dođi mi velemajstore. Izvini, on prvo mu kažem, dođi mi velemajstore. Jel, prosti, izvini, u srcu mi mesta za još dva života. Dimba, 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 dimba. I ljubavi 200. Ima pravo da peva me. On je možda velemajstor. Dođi mi velemajstore. Vodit ću te na more, velemajstore, jojojojo, vidiš te pojao, velemajstore, velemajstore, pa kako si te u meni da odbiš oplatice, bam, ovoj velemajstor se ne boji, vrat, prijatelju, prijatelju moj, zašto se ovoj velemajstor, ljudi te gledaj, svi znaju da igraš zmaja, najbolje pazi niko zmaja, nije ušao već 3 dana, sigurno, možda i 4, pazi što ti neki kaže, niko prijatelju nije ušao zmaja 3 dana, a možda i 4, čekaj, stani, ću ti, moram da ga vodim na more, tanker, i tako dalje, ljudi gledaju, pa i treba da gledaju zemljače, treba da gledaju kad ovatim zmaje da to pucaje, zato što ušli u ringlu, ringle, navali narode na ringle, i de pet u tikvu da zapalim celo tablo, pa šta mi Bog da, da će Bog, de pet, gricko, mičko, de pet pojede šest, de pet, ajmo polako, D5, Gricko, SD5, SD5, LD5, LD5, Dama D5. Juju, D5, ali ima tu da mi svirne jedan, da visi ovdje. Čekaj, stani, prvo vrati se, ne novo vrati, gde su oni problematični? Pa ne znam, stvarno ne znam gde su. Juju, D5, e sad već D5, prijatelju, tikvu. Sad već, prijatelju, D5 u tikvu. Jedi, Dejane, nemoj da si gladan. Tu, neko te zove, tu. Velemajstore, ovdje ću da te demontiram, dobro? Molim, ovde visi, ovde sam, vidi ovo, brati mili, ovaj velemajstor se mene ne boji, dođi mi velemajstore, dimba, prijatelju, kako da ga demontiram ovde, ovde visi, za početak ovde visi, velemajstore, bit ćeš punjena paprika, i on prvo da mu kažem, bit ćeš prijatelju, punjena papričica, molim me, u park igri u šah sa penzionerima, ko je to rekao zemljače, ko je to rekao da si igra šah? Da stigra šah sa penzionerima. Dođi mi, velemajstore, kao ti? Maresko, hvala ti zemljače. Mangulito je došao kao, princip je došao kao. Gde si zemljače? Ćao ti? Mada ga fintira me. Opet minut, čekaj, stani čučni viš, klakovi, izgibovi, propadanja. Ćao ti, mara se radi. Pa Svirko, Mirko i Slavko, ćao ti? Prijatelju, ovde ću da te vodim na more. Pa nemojte, šta nemoj, jok ti ćeš je. Prijatelju, kako me Bog da, a da me Bog, svirnut ću ti jedan je. Nemoj da misliš da neću da ti svirnem jedan je. Gde si zemljače? Evo, radim zemljače, napadaj me sa svih strana. Moram da radim je. Zemljače, ja sam veliki radnik. Ja moram da radim je. Molim, ne da biš uplate, bam. Čekaj, stani prvo ovo da išnemo da, išnemo, dobro? Pozdrav za sve ljude. Put mene za one koji idu iz treće sme. Zakucu diske. Čekaj, stani. Zakucu diske. Velemajstore, sad ću vati za tikvu. Dođi. Da ti uzme meru. Veruj meni. Stara me. Sebor. Srb. Or. Gde si zemljače? Dođi mi, velemajstore. Volim ove sa titulom.
samo čuješ. Doći, doći. Moj Walkman je pod jastukom, zaluđujem se s muzikom, no boli me uvo za sve, ja imam svoje sne. Velemajstore, tvrdo velemajstore, sunce li ti velemajstorsko, tvrdo? Čekaj da izjedemo nešto, et. Čekaj velemajstore, ej da te pitam, velemajstore, visiš ko punjena paprika, ni, treba će da se nasmeje malo. Čekaj, stani, jedna životinja odavde, jedna životinja odavde, dobro? Kako stojimo? Pa, vrate, mogu ti reći kao luster u rađeni. Kako stojimo? Kecu nišu, prijatelju. Kecu nišu je. Juju, ovo ću da izjedem, prijatelju, ovo ću da izjedem. Prijatelju, prijatelju, ovo ću da izjedem. Dođi mi, velemajstore. U, lepa će da bude. Stani, fen, čašelj, papilotne. Prijatelju, ovo će da bude lepa lukić. Čutim, molim, šta ti kažeš je? Gde si zemljače? Nije, kako se smije, maleni magarinjo? Nije, kako se smije, maleni magarinjo? Visi tu. Alo, brate, mili, težak ovaj velemajstor za saradnju, et. Visi tu. Čekaj, stani, visi cela tabla, sunce ti poljubi, malo sam u problemu ovde. Pristajem na sve, samo kaži. Čekaj, stani, da ih promenimo nešto, čuti, mora promenimo nešto, et. Čekaj, stani, pogrešio sam, visi tu, visi. E, moj, Dejane, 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 dimba, dimba, dimba. Čim se je raspravao, znači da su ga vodili na more. Pa, čuti, zemljače, moram ih vodim na more, čuti. Čuti, zemljače, moram da ga vodim na more. Visiš ko luster, pa to je najnormalnije, prijatelju. To je najnormalnije da visim ko luster. Što zastavica, što sto čuda ostalih je. Prijatelju, to je najnormalnije kod mene da visim ko luster. Čuti, moram da mu svirnemo dole jedan kako me Bog dao. Čuti, moram da mu svirnem jedan. Samo je pitan da mu svirnemo jedan, et. Ju, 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 ju. Gde ćeš sunce ti poljivim? Čuti! Hoću tu da mu svirnem, hoću tu da mu svirnem. Kako voditi velemajstora na more? Kako odvesti velemajstora na more? Nikad nisam znao, et. Velemajstore, tu ću možda da ti svirnem, et. Čuti, velemajstore, moram da ga mu svirnem jedno odavde. Čuti, ne! Velemajstore, grči se! Da se izgorčiš! To ja dovatim na podešće vapa. Šta 10, daj mu 20. Šta 10? Daj mu 20! Čekaj, moram tu mu svirnem jedno odavde. Čuti, moram da mu svirnem jedan. Jo, velemajstore, nisam vidio, e! Velemajstore, pa nemoj, Dene, dam mu džabe, pa nemoj, Dene. Good game, sir. Pa nemoj, Dene, da mu daješ džabe, brate, mili, good game, et. Trebao sam, brate, da igram u futbolu Realu. Good game, sir, trebao sam igrati. Pa, Dene, nisam vidio, brate, mili. Imao sam problem sa satom, nisam vidio. Ali 200 poteza, vrti levo, vrti desno. Vrti, nikad bolje nisam stavio. Ide pet u tikvu. Ide pet u tikvu i pozicija, vidi, vrhunska pozicija iz igre, brate. I ovdje sam bolji preko jedan, brate. Mogu da vratim sudija. Pa ne možeš da vratiš mi. Pazi, bolji sam preko jedan ovdje, brate. Pazi, i sad sam opet bolji, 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 bolji. I sad je jednaka pozicija. Dobro, što sam tu, što nisam ovdje stao da mi je znati. Tu stanem, brate. Znači, nevjerojatno. E, moj, Dejane, Dejane. Pazi, jednaka pozicija. Jednaka pozicija. E, sad sam slabiji. Znači, čim sam ovo odigrao, sad sam slabiji. Znači, trebao sam, šta sam trebao? Pa dama je pet. Dama je pet, možete. Možete dama je pet. Sad sam ovdje slabiji, plus pet. I sad opet jednaka pozicija. I sad opet jednaka pozicija. Znači, to nisam smeo. Nego šta sam morao da odigram? LF5. LF5, visi tu. Tačno tako, LF5. LF5. Evo, rekao bi mi da. Rekao mi je da, pa super. LC6, pa dobro, et. Znači, nevjerovatno, et. Good game, sir, good game. Ima sam problem sa vremenom, ne znam kako se, gde se mi je izgubio to vreme. Nikad bolje nisam stajao, pazi šta ti deki kaže. Nikad bolje nisam stajao. 200 poteza, vrti levo, vrti desno. I na kraju, brate, mili, ume samo da se bereš, ti bi rekao. I dam damu, brate. Nisam obratio pažnju da mi čovjek uze damu. God game, sir, god game. Dobro, tere, vozi dalje, eti. Halo, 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 da li se čujemo? Dobar dan svima, dobro ošao moj kanal. Igramo na chess.com, Title Tuesday, na kome nastupa 350 ljudi. 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije, turnir na kojem nastupa mnogo velemajstora, fide majstora, inter majstora, central majstor, national master ili već kako god, da kažem izuzetno jak turnir, gde je, kažemo, 5 nagrada, izuzetno jakih nagrada, izuzetno jak turnir, cepelj, pa nevjerovatno, brate, god game, sir, god game, znači da ne vidim, brate, da mu dam, brate, 200 poteza sam vrhunskih odigrao i 201. brate,
papi i došao ga, izgleda ovo je upalio Tesla, pa ne znam što je upalio, ali, znači, nevjerovatno, brate, imali 200 poteza, drži, 200 poteza i 201. Pogreši, to je, Allah me čovječ kaže, tere vozi dalje, uvek tere vozi dalje, čekaj stani da vidim, mislim da sam, da, 2 sam pobedio, 3 sam izgubio, čekaj stani, mali žena, 1, 2, 3 sam izgubio, 1, 2 sam dobio, uf, to mora se popravi, ajde da vidimo šta će desiti, da li će plafon padne, da li će plafon kada padne, znači 6, 7, 8, 9, 10, 11, znači 6, 7, 8, 9, 10, 11, još 5 kola, uf, znači, uf, neki, je li u šolje pivo, ne, u šolje čaj, zemljače, welcome to stream, sir, good game, sir, zemljače moj dobri, u šolje čaj, u šolje samo čaj, čaj od nane i rakije od dede. Dođi mi zemljače, el njinje došao, kao, gde si zemljače, kako si, šta radiš, čekaj stani fen, čašaj pa pilotne, ajde prijatelj uđi u zmaje, ajde prijatelj uđi u zmaje da te pitam neke pozicije, čekaj stani sistemi, burgi i tako dalje, ju, D5-e, ju, prijatelju D5-e odigra čoveke, čekaj stani prijatelj, ovo ću ti izvedem i ovo ću ti izvedem, dobro? Rock and roll za kući savjet, furio 100, hvala ti zemljače, čekaj stani da promenimo neko drvo, čekaj stani, drži vodu. U šolji su, pa dobro, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, veće od Amerike, sa idejom, prebacivke, sa idejom, prebacivke preko Ibarske na Ralovano, dobro? Pa promenimo neko drvo, prijatelja, prijatelju moji, samo ćušni ovog ovde, molim te, samo tog ćušni pa da igramo dalje. Tako je, prijatelj, ovde visiš u nekim pozicijama, jeli prijatelj, visiš ovde, Jasko, došao na kanal i bacio 100, hvala ti, zemljače, hvala. Čekaj stani s ove strane malo, na skakača 4, tu ću da gricnete. Tu ću prijatelj da gricnete, gricnete, sve celo tamo ću upaljen, pa ti dokazujete. Nove, ali došao kao, gde si zemljače? Ej, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Matija, 1, 2, 3, 4, došao kao, Mangu, Lito, je došao me zapratio, hvala ti puno zemljače. Čekaj stani da zamenimo celo tablo, vidite. Čekaj stani, prijatelju moj, koji su ti patofne broj? Dođi mi Fidema istore, hvala, hvala. Ajme ljudi, bacite drli kamenje sve što imate, da postanem kosmonaut. Ajme ljudi, bacite sve što imate. Čekaj, stavim da imamo koliko mi treba za raketu. Još 29.000. Ajme ljudi, još 29.000. Bacite da skupimo, da postanem kosmonaut. Još 29.000. Maksim je došao gleda, 10.000. Sad su vati za tikvu, prijatelju. Sad su vati za tikvu. Tikvice, tikvice, navoli narode na tikvice. Imam pravo da mu kažem. Dođi mi Fidema istore, gricko ovde, prijatelju, da izvedemo, dajte, šta misliš ti, prijatelju, da ti ja promenimo celo tablo ako se slažeš. Ide, prijatelju, da promenimo celo tablicu množenja. Ju, prijatelju, čak i stani, našao da čisto napravimo ventile, čisto da napravimo, čak i stani, ventil tu pa tu je. Prijatelju, čisto ću da te pitam neke pozicije tu pa tu ako se slažeš. Ako te upita neko, dimba. Je li istina da? Pa ne znam, možda, stvarno ne znam, daj da vidimo, čuti! Čuti, stani, hoću da mu svirnem odavde jedan, evo. Čuti, moram da mu svirnem jedan, dođi mi Fidema istore. Fidema istore, ja ću tu da ti svirnem jedan, kako me Bog dao. Fidema istore, sad ti igraš malo, dobro? Kad ću maci skloni se, Filip je došao kao, tako dalje, deset zemljače. Čuti, sad ti našao da sviraš, prijatelju moj. Čukaj stonica četvorica i milojica. Ponudi Remi. A, samo da pitam babu je. Prijatelju, samo da pitam babu. Stefan, 100x3 je. Samo da pitam babu. Izvini, imam babu na liniji. Kakav Remi, prijatelju, na pora se spremi. Kakav crni Remi, na pora se spremi. Nema Remi, zemljače. Ovdje se sve igra 200 poteza. Minimum, ako ne i 300. Šta 300? 500 je. Nema Remi, brate moje rođene. Kakav Remi, na pora se spremi. Nema Remija za njače, ovdje mora da dobiješ partiju, brad. Nema tu oću, neću, zbog tebe ću. Molim, što ti kažeš, prijatelju? Gdje da promenimo neko drvo, jete? Zmaj, stay safe, za njače, hvala ti na tome. Mi svirneš jedan odavde, ja tebi ću da svirnem jedan odavde, jete. Prijatelju, ja ću tu da ti svirnem jedan, pa da vidim šta ćeš ti da igraš. Treba mi za novine. Što li bi ja tu smeo da stanem, jete? Ili tu ću da vam da stanem, prijatelju? Ili joj ću tu prijatelju, da vam da stanem. Sad već visiš ovde, dobro? Run, ha, došao kao, gde si zemljače, kako si, šta radiš? Nema te da se vraaa! Zakucu diske. Čekaj, stani sunci, poljim, zakucu CD. Prijatelju, sad su vati za tikve. Tikvica, tikvica, ću te. Čekaj, stani, čučnjevi, sklakovi, zgibovi. Sve mora da se radi, jete.
Halo, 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 da li se čujemo? Nešto je miran čet večeras je. Halo, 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 dođi kod nekija zemljače, napo deset će vapa. Konobar? Gde konobare? Konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko, dimba, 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 dimba. Tako je, prijatelju, vati za tikvoje. Tako je, prijatelju, samo su vati za tikvoje. Dođi mi fide majsto. Re, kako da mu svirnem jedan zemljače? Tu jedan i ovde jedan, a? No svidimo jedan, šta, ma šta, ma nek mi nosić pocrveni, nek mi nosić pocrveni, prijatelju, ovde sam, čo ti, od kako je Micko preuzao metlu tišinom četuje, Micko šta si to uradio, Micko šta si to uradio, Micko sunce ti poljubim šta si to uradio, priznaj Micko šta si to uradio, čekaj stani polako, tu neko te zove, tu neko te zove, visiš ovde, tu neko te zove, čekaj kako da mu svirnem Mirka Svirke Slavka, tu SG5, nemam, visi tu, čekaj bre prijatelju, čekaj malo, da ga ja isfintiram, visiš tu, prijatelju, sad već ide finta šuta, ću ti, m, Bojane, došao kao, gde si Bojane, šta radiš Bojane, gde si Bojane, ću ti Bojane, Micko pa Gricko, zato se zove Micko pa Gricko, ne znam da sam pričao za Micka, a za Gricka, možda i ja sam, ću ti, čekaj da ti svirnem ovde, čuti, visi ovde, čuti, tako je, prijatelju, pa dođi mi fide majstore, napunjene paprike. Molim, šta ti kažeš, vidite, šta ti kažeš, čekaj, stani, fen, češelj, pa pilote, čuti, Micko pa Gricko, e, moj fide majstore, lepa, čuti da me, samo što više, pa ne, bonjaka, bam, kjecu nišu, good game, sorry, ti ćeš meni, Gricko pa Micko, ko ti daže ti to ne, e, moj Micko, moj Gricko, elementarne stvari, finta telom, zemljače, finta telom, je. Sad si našao da se redosiraš, čekaj, stani, češ, pa bilo, e, moj, ko ti dođe, e, moj Micko, njih, kako se smije me malinima grinjo, njih, to da se utevteriše, kako se smije me malo njima grinjoj, molim me, šta ti kažeš je, pa nemoj, šta nemoj danas, nemoj sutra, neko tamo rekao Remi, a samo da pitam babu je, ajmo još 29.000 ljudi, bacit još 29.000 mana na postavim kosmonaut, ajmo ljudi, dobar dan svima, dobrošao mu kao, za one ljudi koji su tek sada došli, chess.com, title Tuesday, utorak popodne, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda vremenska kontrola, mnogo FM, IM, GM, igra 350 ljudi, tako dalje, tako dalje. 3 sam pobedio, 3 sam izgubio. E, moj Dejane. Ko je razbio prozor? Pa ne znam, ne da saznam ko je razbio prozor. Ljudi, molim vas, bacite drvlje, kamenje i sve što imate da postanem kosmonaut. Ajme, ljudi, bacite sve što imate. Još 29.000 mana mi treba da postanem kosmonaut, zemljače. Čekaj, stani. Ajme, ljudi, bacite još 29.000 mana. Sunce li vam poljubi me? Molim vas, zapratite me na YouTube-u. DTCS, na tro.live, takođe DTCS. Na društvenoj mreži TikTok, DT, Donja Crta, Čes, hvala puno svima, za sve i na svemu sve srca, srce samo ovako, dimba, dimba, pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za sve ljude poput mene, zone koji iz treće smene, pozdrav za Lepomira, Foodex, Desk Computers, ako budete letovali ove godine u Crnoj Gori, obavezno se meni javite da napravimo saradnju, možda dobijete popust, pivo! I samo Svirko i Mirko je, pa taj je kriv, Svirko i Mirko je malo krivi. Taj je Svirko i Mirko je, on je Gričko i Mičko je. Ludi je došao kao, gde se zemljače, kako si šta radiš, nema te da se vratiš. Čekaj sam, imam pravo da pevam, halo, da li se čujemo? Halo, da li se čujemo? Nešto mi miran čet je. Ne znam zašto je miran čet, obično kad igramo, to je čet gori je, nešto tu nije u redu je. Nešto tu nije u redu, vidim 100 ljudi na streamu. Halo, čekaj stani, dobro je nulo. Čekaj stani, dobro je nulo, pivo! Čekaj stani, dobro je nulo. Halo, dođi kod nekija zemljače. Može opet gotem čest da nam, pa može, sam se četiri, da niko da nam, pa dobro, ne znam čemu se radi. Veliko pivo, znači veliko, čekaj stani, mali žedan. Medina kuhinje, gde si Medo, sunce ti, Medo, pivo! Medo, ima nešto pojede, daj neko rolovano. Nema te da se vratiš. Medina kuhinja je došla kao, pa Medo, daj nešto se jede, Medo. Dene, ajde, jedan kapućino. Ba, ne pijemo, zemljače, ne pijemo, zemljače. Samo vodu, samo vodi, vodi su. Move bis, hype, hvala ti, zemljače, na tome, hvala ti. Ajme, ljudi, bacite drli kamenje i sve što imate.
ovo je stream bez mana, ja sam čovjek sa stilom, vozim stila, znači vozim stila, u tefteriši da vozim stila, ja ću lepo brenu za 4 osobe, piši, lepa brena za 4 osobe, piši, treba da piši. Piši, zemljače, treba da pišeš, čekaj, stani, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, ma svi za Crnu Goru, šta, ma svi za Crnu Goru, Nikola, hvala ti puno, zemljače, hvala ti puno. Ajme, ljudi, baciti drli kameni, sve što imate, da postanem kosmonaut, da izađem na televizore, čekaj, stani, fen, češalj, pa pilotne, tefteriši pod, dobro, koliko si najviše piva popio odjednom, nijedno, ne pijem pivo, zemljače, ali vode, zato sam popio litar, sigurno, a možda i dva, stilu trošim mnogo, pivo. Čekaj, stani, mali žedani. Čekaj, stani, mali žedani. Još 27.000 nedostaje. Ajme, ljudi, baciti drli kamenje. Molim vas je. Hvala ti puno, Movebiz. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ovde sam, ovde sam. No, prvo da mu kažem je. Movebiz, hype 10. Hvala ti, znači, hvala ti. Movebiz, opet hype 10. Puta 2. Hvala, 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 hvala. Hvala ti za dane. Hvala ti za neti. Istinu na Oktoberfestu za 3 dana, pa dobro, 27.000 je oko, samo toliko zemljače, samo toliko sunce ti podijeli. Mateo je došao kao, kako stojimo? Losteri, losteri. Losteri, losteri. 3 sam pobedio, 3 sam izgubio. Desi Mateo, Pacer, 100, Dvarf. Hvala, hvala, pozdrav, pozdrav zemljače, zemljače, pozdrav, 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 pozdrav. Pozdravi, može generalka za stila da se uradi za te pare, i to lako, lud, 100, 500, hvala, move be 100, hvala, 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 hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, čekamo sad nekog velemajstora da uđu Zmaja, nisi dugo je, pa dobro je, sad ćemo da vidimo, Zmaj nije bio dugo, zaboravio sam, kako si igra Zmaj, majke mi moje, zaboravio sam. To će partija protiv GM Janković, ne znam, jednog dana, možda. Bacio sam neki da, mi ovdje da, kao da, čuti, sad si naša plafona. Bacio sam okolo neke streamere, a mi ovdje, dobro, hvala ti puno. Moj goti, da, ne pite ništa, ne pite ništa. Sad si našo da pitaš. Sad si našo da pitaš. Vozio sam punta, sad vozim stila, kako se naš meni, majko moja mila. Kad te ja budem, dođi mi medo, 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 dođi. Igrao si protiv, da, ako jesi, ko je pobedio? On je pobedio jedan, ja sam pobedio jedno 5 puta, možda i više, to više niko ni ne broji. Možda niko ni ne broji, znači. Jedan je on dobio, nekako je dobio, pao je plafon, ali dobro, šta reći. Uvijek je good game, uvijek je good game, znači kako se kaže. Ajde, zemljače, welcome to stream, sir, good game, sir. Dođi mi, velemaj, store, šta, 5, 2, 3. Ajde vidimo, zemljače, welcome to stream, sir, good game, sir. Dođi mi, velemajstore. Ima prvo da vodimo velemajstore na more. Dođi mi, velemajstore. Čekaj, ste vidimo kako igraš ti, prijatelju, neke pozicije. Šta ti kažeš, prijatelju? Šta ti kažeš je? Dođi mi, prijatelju, ju. On se neće završiti, remije me. Dođi je. Sistemi, burgije, drži, pržije. Vidi, ovo napade me, čovjek je. Ljudi, on me napade. Čekaj, stani, polako je. Idemo, zemljače, svi za Niš. Svi za Niš. Idemo, zemljače, svi za Niš. Čekaj, stani, polako, ovi me napade. Čekaj, stani, jete. Čekaj, stani, napade me čovjek kao da sam juče rođen. Ništa ne razumem. Dimbadu, vidi, napade me čovjek. Prijatelju, on je mene napoje. On je uzdoj moje, brat. Prijatelju, prijatelju moj. Koji su ti patofne, broj? Prijatelju, ovi me napade. Kako se grčiš, je? Kad se grčiš, pa ne, moram da se zgrčit će mi Lenk. Čekaj, stani, moram da se zgrčit će mi Lenk. Čekaj, stani, vidiš da zemljak, hoće da me vodi na more. Velemajstore, gde nalaziš ti ovi ideje? Sunce li mu poljevi mište našo, et. Agresivac je, et. Pa napada čovek je. On napada, et. On je napadač, et. On je napadač. Sergej, opasan, ideš na YouTube, uživo. Uživo, zemljače. Pa kako nego uživo, prijatelju. Samo uživo, et. Ste vi, gospodine, gospodine, gospodjo, sa ovaj tuče, pa dobro, sad ćemo da vidimo kako igra zemljak neke pozicije. Dođi mi, velemajstore, vodit ću te na more, velemajstore. Opet, je došao na kanal, gde si zemljač? Sad su vati za tikvu, zemljač, sad su vati za tikvu. Tikvice, tikvite. Jeste vi, gospođo, gospođo, gospođo. Gospođo, dođi mi, gospođo, na podreći vapa. Met, je došao na kanal, Vukan, je došao na kanal, i tako dalje, je došao na kanal. Gde si zemljač, moj dobri, kako si, šta radiš?
nema te da se vratiš. Gospodjo! Imam pravo da kažem gospodjo. Izvini, imam pravo da kažem gospodjo, gospodjo. No to nije fair, gospodjo, gospodjo, vodit ću te u Crnu Goru. Dobro, pa dobro, dobro, šta, Darna je došla, kao, gde si Darna, kako si, šta radiš, hvala, nema te da se vratiš, gospodjo. Gađe ga, pa tofno. Dobro, teremo se dalje, znaš kako se kaže. Gde si, evo, zemljače, radi, gospodjo. Ovi, da, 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 protiv Dekija. A ovi na YouTube-u rade. I ljudi, ovi na YouTube-u rade. Čekaj, stani, drži vodu, dobro? Ovi na YouTube-u, njih trojica, a Milojica? Njih trojica, imaju maleni Milojica. Čekaj, stani, moram da ga odvedem na more, dođi mi vele majstore, koja... Dobro, Deki, ne znam da ti pričao, ali ostade zver, jed. Ko je zver, prijatelju? Što mi da mu svirnem ovde jedan, jed. Prijatelju, da mu ja svirnem ovde jedan, kako me Bog dao, a dao me Bog da mu svirnem jedan. B5, gric, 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 gric. Ma B5 u tikvu, dobro? Stvar je, dobro, ovaj, kako se kaže, ovaj ili onaj, jed. Nikad nisam znao. Pojedem sa Damisom, prijatelju, pojedem sa Damisom. Prijatelju, pojedem sa Damisom tu, ili neću, ili hoću, ili neću, ili hoću. Ili neću, ili hoću, ja pojedem ovako, čuti! Pa, o, pa to nema ni za supu, je. Pa supice, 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 navali narode za supe. Čekaj, stani da izjedem ovde, čekaj, stani da izjedem ovde. Čekaj, stani, prijatelji, da izjedem ovde, ovde visiš ko luster u radnji, prijatelji, tako, tako je. Ali tako, prijatelji, moji dobri, tako je. Ne znam kako se kaže to kod vas u kraju, pitaju me. U mom kraju, čuti! Evo, deki priču da nisi ložite, slušite da će ih vodiš na more. Pa naravno će ih vodim na more, sve do Crne Gore. Naravno, prijatelji, da će da ih vodim na more. Pa šta si ti očekivao, prijatelji, da ja neću da ih vodim na more? Jok, ti ćeš je. Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, hvala ti, prijatelju, moram da ga odvedem na more. Prijatelju, prijatelju moj, koji su ti patofne broj? Čekaj, stani, prvo svirko tu jedan, prijatelju. Čekaj, stani, ove, ove, ovde, pa ove, ovde, a tu pa tamo, a, prijatelju. Dođi mi, vele majstore, napunjene paprike, dimba, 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 dimba. Tako je, vele majstore, grči se, čuti. Moram da ga malo fintiram, znaš, moram malo da ga finto telom. Kako da ga isfintiram ovog vele majstora? Čekaj, stani, ovde sam. Ovde sam, čuti, ovde sam. Tako je, vele majstore, daj mi neku šansu, je. Tu ću da izjedem, prijatelju. Prijatelju, tu ću da izjedem, pa makar plafon padao, je. Prijatelju, tu ću da izjedem, pa makar plafon padao. Grič, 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 to su dva pijunca. Grič, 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 tu je SF3, vrati se, neno, vrati. Hajde da izjedemo to, šta sad je? Ma šta sad je? Ma jedi, Dejane, nemoj da si gledam, Dejane, Dejane. Moj jedi, Dejane, nemoj da si gledam, čuti. Nemanja je došao, kao, gde si zemlječ? Čuti, moram ovog velemajstora da vodim na moru. Hajde mi velemajstore, imam pravo da pevam, je. Zaneti. Hvala ti za dane, hvala ti za ne, dimba, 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 ti. Čekaj, čekaj, kako da mu svirnem odavde jedan, je. Prijatelji, kako da mu svirnem odavde jedan, kako me Bog dao, da mu ja Svirko i Mirko i Slavko. Čekaj, stani, ovde sam, čekaj, stani, prijatelji, ovde sam. Dođi mi, vele majstore, čuti, moram mu svirnem jedan. Morim, šta kažeš, je, pa moram da ga na finti, kako stojiš, je, pa ko luster u radnji, prijatelji, iskreno ti kažem, kao luster u radnji, omanje luster od dva sprata. Dođi mi, vele majstore, čuti, čuti, dao sam figuru, znaš, za fintu telomet. Čekaj, stani, čuti, čekaj, stani, tu sam, čekaj, stani, tu sam. Veži se, veži se, veži se, polećemo, veži se, polećemo. Visiš tu, prijatelju. Ju, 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 prijatelju. Ozbiljno da se vežeš ovde. Ozbiljno ti mi ti treba. Ju, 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 ju. Pa on se mene ne boji. On se mene ne boji. Trizda groš, ko se boji? Vuka još. On se mene ne boji. On se mene ne boji. On se mene ne boji. Prijatelju, trizda groš. Ko se boji? Vuka još. Trizda groš. Molim, dede. Svirko, čuti Slavko. Mora padne Svirko i Slavko ovde, jedan. I niko ništa. Vidi ovu poziciju, sunce ti dene, poljubim, vidi ovu poziciju. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, nekako negde. Kako da ga obrni, prevrni, zavrni, preti tu da izađe na vrata. Preti Zemljaković, da izađe na vrata, mnogo brzo sunce mu zemaljsko. Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Kako da ga isfintiram ovog Zemljaka nekako? E, moj Dejane, joj, nisam vidio Dejane, Dejane. Nisam vidio, priznajem. Nisam vidio da će da mi isfintira. Nisam vidio da će da mi isfintira. Ne, i matira me čovek. I matira me čovek, e, moj Dejane, matira me čovek. Good games.
Wikipedia definicija Dejana Načina kaže da će mnogo brzo zagrmiti, također partija sve samo nije remije. Pa nevjerovatno, eto. Good game, sir, eto. Pustite mi taj snimak da vidimo koliko njih igra protiv mene. 30, brat. 30 njih analizira moju partiju. Molim vas, pošaljite mi taj snimak. Good game, sir. Facebook, Instagram, tasedenet.hotmail.com, da vidimo to, eto. Da vidimo koliko njih analizira partiju protiv mene, eto. I to dokačimo, da kažemo, pogledajte koliko velemajstora treba da analizira partije. 30 suncati poljubim, vidi ovo, brate, mjeli, eto. Da li je moguće, ovdje sam slabiji, dobro, ovdje, pazi, nisam mnogo slabiji, samo malo sam slabiji, eto. Pazi, samo malo sam slabiji, eto. Ali kako da ga, što nisam uzao ovdje, brate. Što nisam tu uzao DNA, brate. Aj, moj DNA, pa uzmi tu DNA, uzmem tu i uzmem ovdje, dokazuj, brate. Njih dvojica, samo dvojica, pa to je ništa, brate. Samo dvojica, ovo je teška finta tela, znači LD5. Prijatelj, LD5, da zamenimo celo tablo, LD5, LD5, dama, D5, višiš ovdje. Višiš ovdje, celo tablo zamenimo i šta da radim, brate. Šta da radim, brate, ali opet sam izgubljen, čista figura manjeti. Čista figura manjeti, čekaj, stavim da vidimo gde sam i šta sam imao, brate. Preći biti pa dobro, čekaj, stani, brate. Čekaj, stani, vidiš da Zemljaković igra čudno neke sisteme burgije, što se kaže, dobro, teri vozi dalje, sve i ne, došao kanal 10, znači, dobro, teri vozi dalje, znači, možda nisam smenao skakače 5, to je još i najbolji potez ispade skakače 5, sunce ti poljubim, to ispade i najbolji potez skakače 5, dobro, i sad je on ovde izgrešio, znači, to, i sad vidimo, znači, nisam smenao LF3 nisam smenao da odigram, a vidimo što kaže mašina, žrtva margarinja ti nije bila potrebna, to je jedino bilo da ne propadnem odmah, prijatelj. To je jedino bilo da ne propadnem odmah. Dobro, sve stoji, sve stoji, sve stoji, sve stoji, sve stoji, jednaka pozicija, jednaka pozicija, jednaka pozicija. Znači, dobro, tere vozi dalje, tere vozi dalje, ovdje bolji, ovdje bolji, dobro. I skakače 5, prva linija mašine. Skakače 5, prva linija mašine, dobro, dobro, to smo se sve složili i nisam obratio pažnju. H6, H5, LG7, da, obrati. Kad si našao da sviraš? Znači H5, i ako pojede, G5 u tikvu, eto, sa idejem G4. Znači H5, dala, H5 ili H6. I kažem, malo je prijatniji, jedan je malo bolji, ali ima problem sa vremenom, to bi naš bila finta tela. Ali sve o svemu, god game, sad, god game. Nisam ni vidio ko je zemljak, čekaj, stani da vidimo ko je zemljak je. Čekaj, stani da vidimo ko je zemljak. Welcome to stream, sir, good game, sir. Vidimo koliko ti prijatelji imaš vide za supoje. 2541, pa šta je ovo, koliko 2500 danas, koliko ti duša želi, good game sir, good game it. Sa fanovima igra na slepo, eto nisam znao, to nisam znao, sad znam it. Backlight, došem kao, hvala. Ajme ljudi, baciti drvi kameni, sve što imate da postanem kosmonaut. Igramo, dobar dan svima, za one ljudi koji su tek sada došli. Čestač.com, utorak popodne, Title Tuesday, na kome nastupa 350 ljudi. 11 partija, vremenska kontrola, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Dođi mi iz zemljače. Pa dobro, nisam znao. Pa što sam ja opet crni, sudija? Sudija, što sam ja opet crni? E4, E5, E4, u tikvu zemljače. O, tikvu je. Dobro, tere vozi dalje. Dobro. Radi, ćeš ti prijatelj SG5. Uđi. Pa uđi u SG5. Uđi prijatelj u SG5. Ej, da te pitam. Italijanska partija, dođi mi iz zemljače, pivo, dođi mi iz zemljače, čak istoriji, ovaj beš ide ovdje, dobro, koji je skor, nikad nisam znao, pa brate, ne valja da ti kaže deki, ne valja, izgubio sam 4-3 sam dobio, ne valja zemljače, ne valja, tako je prijatelj, otvori mi je fliniju, prijatelju moj, da kažemo učestvuje mnogo intermajstora velemajstora, učestvuje i mnogo njih ću da vodim na more, eto. Gospodjo, to nije fair, gospodjo, vodit ću te na more, sa ideme, prebacivke, ostala zver da radijem, molim, meni dobiš oplatice, bam, meni dobiš oplatice, znaš kako se kaže prijatelju, meni dobiš oplatice, čekaj što ne prebacivke, dimba, tumba, ona stara narodna, kad si dene u masci pa skloni se, jel je se to kaže tako kod vas u kraju, kad ću maci skloni se, SM, stilo majstor, zemljače, stilo, zlatna košulja majstor, gospodjo, dođi kod neke u stila, gospodjo,
tu, kako da ga isfintiram ovde, nikad nisam znao kako isfintirati Zemljakovića tu pa tu u nekim pozicijama, jeli prijatelju, tu pa tu u nekim pozicijama, E5, da mu ćušnem E5, ili tu, čekaj stani, ovde sam, moću tu, dobro, pivo, mi volimo pivo, čekaj stani, možda ga isfintiram nekako, tako je prijatelju, ne znam da li sam ti pričao da ovaj ide ovde, ovaj prijatelj ide ovde, ovaj ide ovde, dobro, čekaj stani, ćuti, sad ti našao da dosviraš. Miloš je došao, gleda, gde si Zemljač? Kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Sa idejama, sa idejom. Juju, šta je uzo, on uzo i moje. Preba cirke, dobro? Brle je došao, gleda, gde si Zemljač? Šta ima to cokova? Pivo, mi volimo, pi. Ovde visiš, prijatelj. Samo da ti javim da tu visiš ko lustere. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori rade. Dobro, STI je došao, me zaprati. Hvala ti puno, Zemljač. Molim te, podeli moje kanale na što više ljudi, da me ljudi čuju, da me ljudi vide. Čekaj, stani, polako. Kako beše ide, ovaj beše mora ovde. Dobro, a u deki majstori kojima je leti sistema u video overlay. Hvala ti puno, dođi do nas na po 10 vapa. Samo 10 vapa, pa to je ništa, brad. Daj bar 20 je. Daj već kad dolazim, dođem na 20 ko čovek. Šta 20, daj 30 je. Šta 30, daj 40. Tu ću da izjedem, tu ću da izjedem, SG2, Krat G2, i nemam top F3, možda imam top F3, SG2, Krat G2, top F3, dama G5, pa nemajte, SG2, Krat G2, top F3, a ja visi top tu, čekaj stani, visi top tu, SG2, Krat G2, top F3, dama F3, dama G5, i pojedem ovdje, na šah pomerim se, i što? Ajde tu da igramo, ajde vidimo što sam vidio. Čekaj, ajde vidimo što sam vidio. Dođi Dejane u Novom Sadu. Top F3, dama F3. A ne može, tvrdo Zemljač. Tvrdo ne može. Top F3, dama G5. Ajde probamo, brate. Ajde probamo da vidimo šta ti to vidiš, prijatelji, što ja ne vidim. Tvrdo Zemljače, tvrdko prvi mlađi je. Pa nemajte, šta nemaj. Tu ću da izjedeme. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, pa ostala zver, prijatelj, samo da ti javim ostala zvere, otvori lovca, Dejane, pa nemoj Dejane da daješ džabe, sunce ti poljubim, sve možeš, a nemoj džabe da daješ. E, moj Dejane, pa ne, kako ti, prijatelj, imaš 2 minuta više na satu, daj to da račistimo, jedno za svakda, kako, lako usinalko, molim me, koji ti je, nisam znao, Ispala mu dama, izvini Zemljače, oprosti, good game, molim je, šta ti kažeš, pa nisam vidio, top ili top, nikad nisam znao, čekaj stavim da vidimo, ovdje sam trebao, u srcu mi mesta, zveš dva života, dimba, i ljubav i dve, čekaj stani, klasična finta telome, čekaj stavim da vidimo ovdje, da li je prolazilo ovo, znači prolazilo, 2,7 sam bolji ovdje, ovdje sam bolji 2,7, kako Zemljače, kako, pa lako usinalko, pa Miša, pa nisam vidio, izvini, oprosti prijatelju, izvini, nisam vidio, čao ti, čekaj ste mi da protanem, uletao je dan klizeći, dobro, ima čovjek Miša, pa dobro, ovaj se boji, kliza tabla, Dejane, Sad si našao, sečeš drvo, 7 sati je. E, moj Zemljače, sad si našao, sečeš. Gde si bio cijel dan? Čekaj, stani, 1, 2, 3, 4 sam pobedio. 1, 2, 3, 4 sam izgubio. Pa šta je to, 50%. Sad to statura. Ba! Ume samo da se dere, brala i tako dalje, došao kao, gde si Zemljače? Kako si, šta radiš? Nema te da zratiš. Znači, 4 iz mnogo, Zemljače. 4 iz mnogo, sunce ti paljem. 4 iz... 8 partija, znači još 3, 9, 10, 11, znači mora dobijem sve 3 sunce ti paljivim. Mora dobijem sve 3 sunce ti paljivim. Kako? Pa lako, usinalko. Što se ne bije 2 puta crnije? Ljudi, zašto se ne bije 2 puta crnije? Treba mi za novine. Ljudi, zašto se ne bije 2 puta crnije? Halo, da li se čujemo? Nešto mi je miran stream večeras, jedi, ne znam o čemu se radi. Ajmo ljudi, baciti drvni kamenje, još 26.000 mi treba za raketu. Molim vas, 50% je neka rasprodaja, pa dobro, pa tofne. Ajmo ljudi, baciti drvni kamenje, molim vas da postanem kosmonaut, treba mi još 26.000 mana da postanem kosmonaut. Još samo 26.000 mana, ajmo ljudi, bacite sve što imate,
Dobar dan svima, dobrodošli u moj kanal, poštovanje, kako ste radite za one ljudi koji su tek sada došli. Koliko možeš propadanja? Pa mnogo, znači 100, 200, 300, 400, 500, 1000. Znači, dobar dan svima za one ljudi koji su tek sada došli na kanal, igramo na chess.com, Title Tuesday, 350 ljudi igra, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda vremenska kontrola, ja sam napravio 4 pobjede i 4 poraza. E, moj DNA, Henry je došao kao, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vra... Zakuca disk je. Zakuca disk, brate, meni. Zakuca disk, pa vidim to, zemljače, vidim, stara je. Hvala da ćuš mi. Čekaj, stani. Napali me, nek mi nosiš po crveni. Čekaj, stani, nek mi nosiš po crveni. Halo, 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 da li se čujem? Ajme ljudi, bacite i drli kamenje i sve što imate. Da, postanem kosmonaut je. Pa, dobro, šta da radim? Šta da ti kažem? Ajmo, zemljače, bacite sve što imate. Treba mi za novine, novine. Halo, halo, da li se čujem? Ajme ljudi, bacite još. 25.000. Još 25.000, ljudi. Još 25.000 da postanem kosmonaut je. Još 25.000 da postanem kosmonaut. Halo, halo, šta je ovo? Ovo ne radi. Ovo ne radi. Ničemu ne služi, ali ne radi. Ao, brate, koliko lepih. Hvala, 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 hvala. Ajmo, ljudi, baciti drli kamenje, sve što imate. Pivo. Živali, mali žedan, mali žel. Sto po sto, bit će 200. Sto po sto, bit će 200. Pa šta radim, znači, šta radim? Pivo. Geza, došao ga, ne. Ajmo, ljudi, na neku udari raid. Da zapalimo stream, sunce li vam paljevim, daj da neko udari raid je. 25.000, dakle, zemljače, kad si mi odbio plate, Vlaja, došao me zapratio, hvala ti ponad, zemljače. Hvala ti ponad, zemljače, čekaj stani, nek mi nosić po crveni. Čekaj stani, nek mi nosić po crveni, zemljače. Halo, halo, da li su tu ljudi? Nešto mi je stvarno miran chat je. Vuk, došao, evo bila neka musaka, pa da vidimo kako ide, pa ide, zemljače. Ide, moj dobri, zemljače, ide, ide. Hvala, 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 zemljače, hvala, hvala. Čekaj, stani, sad će pauz, sad će pauz, sad će pauza, posle 8 kola, pa ide 9, 10, 11, još 3 kola, sunce te paljevi, kao da igramo 5 sati je. Čekaj, stani, čučnjevi, sklekovi, zgibovi, propadanja, uff, jel vodiš ljudi na more? Svi za Crnu Goru, naravno, ajte. Idemo za Crnu Goru, sve vodim ljudi za Crnu Goru, koliko god može, puno autobus, puno autobus, dva autobusa, dva autobusa, svi za Crnu Goru, sad si našao da sečeš drame. Znači ovo može vidite samo kod mene kanal, nigde više. Sad si nešto da sviraje, sad si nešto sviraš. E sad je polovreme, evo, sad je sudija svira polovreme. Evo, sudija svira polovreme. Spodoba, hvala ti, zemljače, 100 puta 10, hvala ti. Ajme ljudi, bacite sve što imate da postanem kosmonaut. Svi u C markete, svi u C markete, svi u C markete. I stani, mene da ubaci sam neko suvo drvo, sunce ti poljevim, greje koludo, razvijem taktiku za drugo polovreme, svi u napad. Nema tu taktika, zemljače, mora da dobijem. Iz tri partije mora dobijem bar dve i to je to, znači nema tu oću, neću je. Znači mora dobijem bar dve partije. Barem dve minimum, pazi, ako ne i sve tri. Pazi, dve minimum. Zovi babu da vidi što vam kaže. O, Kim je došao me zapratio. Ko je Mišanik? Ne znam stvarno. Ne znam stvarno, eto. Ne znam stvarno, eto. Sad ćemo da vidimo ko je zemljak. Aleksej Sarana. Sam je stavio našu zastavu. Dobar, treba izdaljeti. Dobar, prekid, pogledali sudiju tablom, offside, zamka preko levo krilo. To zove fita telom, GM Akade, Akade, GM, A, D, E, mi, hvala ti, hype 10, hvala ti puno zemljače, hvala ti za dane, hvala ti za noći, nosi me, vodi me, ne pitan kuda, čini šta hoćeš, s tobom će svuda, ume samo da se dere, hvala, hvala, hvala. Javljaj mi, bit će lusteri na prodaju u produžecima. Pa dobro, lusteri, lusteri, navali narode na lustere, navali narode na lustere. Halo, halo, da li se čujemo nešto? Mi je miran chat, ne znam o čemu se radi, stvarno vidim toliko ljudi na streamu, nešto je stvarno miran chat, ne znam o čemu se radi. Ha, ha, pa nemaš tako da naš, mislim, nije fair, nije fair, daj mi Bože, jedan dan da budem Schumacher. Pivo! Halo, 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 da li se čujemo? Nešto je stvarno miran čaj danas. Ne znam stvarno čemu se radi. Rešavam puzzle, pa ja ide, nego igramo najjači turnir online što postoji i nema nikog nigde sunce ti paljevim. To sve razbežalo u C-markete. C-markete radi. Šta ko pobediš i do pokloni, eti.
Sad ako pobediš idu poklon, dogovoreno, hvala ti za inače. Ovde pivo više ne pobeže, moja rakija da se pije, Boris Tokija. Evo mi samo da bude stativa u Tuzli posle polovremena. Vrućina, ko da piše. Kaže, sad ako pobediš idu pokloni. Hvala ti, zemljače, hvala ti, hvala ti, ponaj. Neki znači nešto u istoriji naziva raznoraznih odbrana premesa cijelenjaka. Ne, ume samo da se dere, maci i tako dalje, došao ga, stvarno ne znam. Link i tako dalje, došao ga, stvarno ne znam. Čukucate sve na Google-u, sicilijanska odbrana, Wikipedia, i onda će sve da vam izbaci razno otvaranje, tako dalje, tako dalje. Šta je, gde je nastalo, kako je nastalo, zašto je nastalo, kako je dobilo naziv i tako dalje. Tako bi trebalo da bude. Znači, Wikipedia, određeno otvaranje i sve će, to stvarno ne znam. Ja to stvarno ne znam. Što ne kaže, ja samo znam pravila. Pa lepše je kad ti FM objasni. Pa dobro, jasni, jasni, jasni. Ne, samo kažem. Sicilijanski naslovnici, da, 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 je, samo je tako krenulo. Tako je krenulo. I samo je tako krenulo. I samo je tako krenulo. Jednog dana na Českom bit će, ali tako na onoj skrim, ume samo da se dere. Ume samo da se dere, brate. A dobro, i to neko mora, pa si. I to neko mora, ume samo da se dere. Jer ti me na mapi, pa ima na mapi, pa nema zemlječe, nema me na mapi. Šta da radim, nema me na mapi, šta da radim. Nema me na mapi. Ovdje poslednji na mapi ima 6 iz 8, 30, da kažeš ukupno, evo viš, 30 je. Dvarf i došao ga, na mapi nema magarinje, beg. Pali air condition, a ne pomaže air condition. Zemlječe ne pomaže air condition, daleko sam od mape, eto. Nisam ušao u mapu, ne pamtim od kada sunce ti paljaju, znači, e, moj Dejane, čuo ti za tikvu sam, e, moj Dejane. Jure je došao, kada, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vrha. Zakucao ti zemljače, zakucao diske. Dejane, uđi, pa ne znam to da igram, zemljače. Kako se to igra, čekaj, stani, čučini, sklakovi, propadanja, brzi, ko je došao, kada, gde si zemljače, čekaj, stani. Udahni duboko, vidiš da te hoću. Hajmo da probamo ove tri parče da dobijemo sunce i poljevi, majde, ideš, pa dar te, Veljanov igra si multanku na taj trti ozdravi, pa dobro, strečno, čekaj, stani, udahni duboko, mora da udahni duboko, ne vredi, napali mi se svih strana, brate, sad si načao seča drva, brate, mili, šta si radio ceo dan kad sad sečaš drva, brate, nevjerovatno, brate, ovo je stvarno nevjerovatno, brate, dođi mi Veljanov, dođi mi Veljanov, i ono juče bio Veljanov, brate, i ono juče bio Veljanov, muzika daje nešto cece. Ceca, popi me kao lek, produžit ću ti vek. Veljanov nema, isekli mu struje. Pa nije platio struje, šta radim. E, moj Veljanov. E, moj Veljanov. Evo ga brzi ko, sad će tura. Konobar šta pije kafana, ja plaćam za sve. Ajmo ljudi, baciti drvi kamenje i sve što imate, da postane kosmonaut. Ajmo ljudi, još 23.000. Još 23.000 mi treba da postanem kosmonaut. Još 23.000 ljudi, bacite još 23.000. Sunce li vam paljevim, sve se skuplja za paljenjak iz utaraki. Da, pogrešili smo, ono, 250.000 smo skupljali, to ne može skupljamo, to više nećemo ne skupljamo. To više nećemo ne skupljamo. Nemam dinara, samo rrrrrrr. Šta da ti kažem, tere vazi dalje. Znaš kako se kaže, tere vazi dalje. Znaš kako se kaže, ma tere vazi dalje. Ajde, sudija, svire nešto, sunce ti paljevim, svire nešto. Zovi čudu pa nekom baci celi dan. Jure, hvala ti puno. Zovite čudo ljudi da baci. Jedno 200 ljudi, nas tri, tole, move bis, hvala, hvala, rolovano, gde si rolovano, kako si rolovano, šta radiš rolovano, si dobro, razmeni deviz, čekaj stani, ovo neka mora ustane 8 litra za turnije, osvi u glavom, pa darat, ne njegov problem, nije moj brat, ali tako je, pa šta da radim brat, to je njegov problem brat, šta da radim brat, jedan, i došao kao, gde si zemljače, Nakamura je povezana, dobro, to je njegov problem, idemo dalje, čekaj stani, teraj, vozi dalje, znaš kako se kaže, teraj, vozi dalje, znači, samo teraj, vozi dalje, pivo, ajde sudija, sviraj nešto, sunce ti paljevim sudijsko, sviraj nešto, ajde sudija, sviraj nešto, pa makar plafon pao, neca, va, i došao kao, gde si zemljače, ej zemljače za onom volonom, jel to neka metla bila, nije metla radila, Nije metla radila, nekoliko dana nije metla radila, Jel ti ima na mapi? Nema, znači, nema. Čo da kaže, Deta Čes je legenda, Pa što mu nisi rekao, ajde da te upoznamo s njim, da napravimo saradnju, brat. E, moj goti, zemljače, kako ide, mislim se u sebi običan čovjek, Kako stojimo?
jeli dobro, pa vrate 4-8, loše stavim, dok jedu da se istoširaju pa da popiju kaficu, treba uzvratiti raid. Dobro, naravno, znaš gdje je na mapi u podromu ispod metra na mapi. Ne, nevjerojatno, šta da radiš, šta da radiš, šta da radiš, brate, šta da radiš, treba za njih. Žurio sam avion za njiče, shvatio sam. Avion, karte. Navoli narode, karte. Čekaj, stani, ajde, zemljače svire, ovo se stvarno odužilo. Ovo je nevjerovatno, ovo se odužilo, možda traje 3 sata, sam ti bolje. Evo jedem tikvice, navoli narode na tikvice. Ajde, sudjel, evo, čušli moje, zaspao ovaj zemljače, brate. Ajde, zemljače, daj još ta 3 kola da odigramo, šta se radi, brate. I giša, i došao gledam, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Čovjek, 10 godina, samo 10 godina, pa dosta, brate, dosta. Popalite sa turom po toj, samo još, što miš ovako, prijatelj, ta statura mora da radi samo ovako, BAM! Čekamo neka mora da pojede, dobro, Denis, znaš da voziš avijan, ne znam da znači, avione, ne znam, naučit ćemo, imaš pravo jedan da padneš. Imaš pravo samo jedan da padneš, neko, da, pozicija, zato kasnije. Welcome to stream, sir, good game, sir, ne daj mi ni vode da pijem, brate. Sunce ti poljevim. Ne daj mi ni vode da pijem, haj, došao kao, gdje si, kamion znam, šleper znam, autobus, avion, brod, samo kulic, juju, karakan, čukaj stani karakan, metkvo, gdje si zemljače, čukaj stani karakan, dođi mi zemljače, dobro, rock'n'roll za kućni savjet, dobro, deki nikad nije vozio avion, samo stila, prijatelj, samo stila, čuti samo stila, tako je, prijatelj, daj da skinemo za životinje, vidite. Čekaj stane, šta je bilo ovo, karakan, klasična varijanta, nosi me, vodi me, prijatelju, tu ću ti zede me, dođi mi zemlja, čepivo, čekaj stane, moram da ga isfintiram nekako, kako da ga isfintiram ovog zemljaka, sunce limo zemaljsko, kako da isfintiram ovog zemljaka, ono će tu da ćušne, to smo se složili da će tu zemlja da ćušne, ma ćušni ste me brigajte, molim, pila i tako dalje, varijanta, drži vodu dok majstori odu, koji stani, ovo ide ovde, kako se ja razumijem na neka drva, ovo ide ovde, ovo ide onde, cope, petar i tako dalje, došao ga, nikad stila vozio nije, ne možeš da upali, zemljače, to si lepo rekao, nikad nisam vozio stila jer ne možeš da upali, onaj ko vozi stila ubrzo zna i za avion, sigurno je, dođi mi zemljače, pivo, stani, zedem ovde, koji stani, prijatelj, otvori mi F linije, tako je, prijatelj, otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca, kuc, kako se kaže, kut, crvena ili plava je, pa ne znam, ne znam, nemoj to, molim te, ako nije problem, nemoj to govoriti, radit će metla prijatelja, pazi šta ti deki kaže, tu, čakaj stani, ovo je vezani slobodnjak prijatelja, čakaj stani prijatelja, ovo je vezani slobodnjak, koliko se ja razumijem u neke pozicije, koliko se ja prijatelju, pa Dene, tu stani, promeni ovo drvo, sunce ti poljubim, promeni ovo drvo, čekaj, stani, ovdje sam malo u problemu, priznajem, malo sam u problemu ovdje. Čekaj, stani, možda da promenimo neko drvce. Prijatelju, ovaj ne radi. Daj da promenimo neko drvo, ovdje. Kad si jači, menjaj se. Jel ima mašinu ovođenu ovu vrućinu, koliko hoćeš, prijatelj? Koliko ti duša želi, 100, 200, 300, 500, 1000, 2000, 100.000, koliko hoćeš, prijatelj, ima mašina ovdje. Prijatelj, ovdje ima mašinerije, koliko ti duša želi, brate. Pazi šta ti deki kaže, ovdje imaš mašinerije kako hoćeš. Dođi mi zemljače, pivo! Ovaj ne radi, mora da proradi nekako. Kad si jači, zemljače, ćušnem ovo ovdje. Ne mogu da mu ćušnem to tu, sunce da mu poljevim. Ne mogu da mu ćušnem to tu. Čekaj, stani da mu Svirko i Mirko i Slavko. Nekako negdje. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Nisam mogu tu da mu svirnem. Dobro, SFN i tako dalje. Čekaj, stani, malo sam u problemu ovdje, da ti kaže deki iskreno, malo sam u problemu ovdje, pazi šta ti deki kaže, nevjerovatan čovjek, pazi, ovo je nevjerovatno, sunce moj, nevjerovatno, ja pojedem jednom, ajde prijatelje da izvedemo nešto, dobro, drži vodu dok majstori odu, šta radim, znaš kako se kaže, šta da radim, drži vodu dok majstori odu, znaš kako se kaže, drži vodu, nećeš tu, dobro? Dobro, gori. Dene, kad si bio na veću šahu, što se tiče forme? Pa ne znam, ovih dana, brate.
nikad bolje nisam igrao, pazi da ti kažem, u nekim pozicijama, prijatelju, nikad bolje nisam igrao, jete, uzmem stolicu i sednem onda, jete. Uzmem prijatelju stolicu i sednem, nije čovjek video SD3 da predam odmah, jete. Nije čovjek video SD3 da predam odmah, brate. Nije čovjek video, znači što nije video, nego nije gledao, brate, meni da predam odmah, sam se ti podjebim. Najjači je bio 45. Najjači sam bio 45. Jete. Čuti, čuti, stani, moram da ga isfintiram nekako negde. Prijatelju, moram da ga isfintiram nekako negde. Čuti, stani, ovde sam, čuti, stani, ovde sam. Nemam potez, nemam, pazi kad nemam potez. Pazi kad nemam potez, sunce ti poljubim, pazi kad nemam potez. Pazi, ali stvarno nemam potez ovde. Toliko mi je loša pozicija da ovo strašno, brate, njeli. Nemam potez, nemam da igram. E, moj Dejane, Dejane, Dejane. Drži vodu, dobro? Fora za stream, stavim metli za stojinu kao posetnik. Pa možda si upravo, je. Možda si, prijatelju, pravo, jedna metla mora stoji iza mene. Za svaki slučaj, za crne dane. Jedna metla mora da stoji, prijatelju. Prijatelju, mogu tu da stanem, ne smijem, a? Da mi ne prodaš neki štos. Ne smijem tu da stanem. Što ne bi smijao tu da stanem? A što ne bi smijao tu da stanem? Čuti! Šon je došao, kao, gde si zemljače, kako si, što radiš? Moram ovde, dobro? Filip, i tako dalje, tako dalje, došao, kao, gde si zemljače? I dođi mi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smeješ, čuti! Dara je došao, kao, gde si zemljače? Čuki, stani, ovde sam. Čuki, stani, prijatelj, ovde sam. Čuti, pele! I tako dalje, tako dalje, došao, kao, čuti! Dođi, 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 da ti uzme meru. Ovo mi je sumnjiv, ovo mi je sumnjiv, ovo mi je sumnjiv, ljudi, ovo mi je sumnjiv. Čuti, ovo mi je sumnjiv. Čuki, stani polako. Znaš kako se kaže? Čuki, stani, drži vodu, dobro? Nikad bolje nisi stavio, uzmi DNA stolicu i sedi, tako se kaže. Tako se prijatelju kaže, uzmi DNA stolicu i sedi, nikad bolje nisam stavio. Uzmi DNA stolicu i sedi. Vidiš da zemljak se ne boji, sunce mu zemaljsko. Vidiš da se zemljak ne boji nekih pozicija. Tu i predam odmah. Neverovatno, brate, meni. Neverovatno koliko dajem ovim ljudima da je ovo strašno, brate. Ovo je majke mi moje strašno koliko dajem ljudima. Tu i pojede ovde. Tu i pojedeš ovde i predam odmah, brate. I pojede i ovde. Neverovatno kako ljudi pale mašinerije, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovalo li ne. Dobar, treba zemlje. Je li istina ti baba Šopić je bude pričao oko crkve pijenci tako? Ne. Ne, zemljače, ne. Taj ko ti to rekao, slagote. Nije. Ne, zemljače, ne. Ne, moj dobri zemljače, ne. Ne, moj dobri zemljače, ne. I baci tu kantu DNA. I baci tu kantu DNA. E, moj DNA. Dobro, jesu čekaj, pošto rekao sam da nema vređenja na mom kanalu, sad ćeš ti, prijatelju, lepo da izađeš kroz prozor, e, i sad možemo da pričamo dalje. Nema vređenja na mom kanalu, prijatelju. Prijatelju, na mom kanalu nema vređenja, idemo dalje. Prijatelju, na mom kanalu nema vređenja, da se složimo ti ja jednu stvar samo. Na mom kanalu nema vređenja, to možeš negde drugde. To možeš, prijatelju, negde drugde, na mom kanalu to ne smiješ da pričaš. Jer odmah radim metal i to je to, brate. I na mom kanalu, to ne smiješ da kažeš na mom kanalu, znači, izvini, molim te. To, prijatelju, na mom kanalu ne smiješ da kažeš i to je to. Dobro, šta da radim, izgubio sam, izgubio sam. Šta da radim, izgubio sam partiju. Šta da radim, vidiš da čovjek popalio sve pa kući. Vidiš da čovjek popalio sve pa kući. Vidiš da čovjek popalio, nikad brže metal nije radila. Pa mora metal da radi, prijatelj. Naravno će metla da radi, et. Good game, sir, good game. A si malo popalio sve pa kući, malo, a? Malo si popalio, prijatelju, sve pa kući. Ajde saznamo, et. Ajde saznamo da li si popalio sve pa kući, et. Ajde saznamo, sunce ti poljubim, dobro? Pa naravno, brate, moram malo da, znaš, da radi metla, izveni, et. Malo, prijatelju, moram da metla da radi, čisto, znaš. Zbog nekih stvari metla mora da radi, et. Znači, popalio si sve pa kući, 200 potiza, pazi, futbal nisam pipnuo, et. Pazi, futbal nisam pipnuo, pazi sad ti deki kaže, et. Pazi sad ti deki kaže, 2-4-6, 2-4-6. I futbal nisam pipnuo, brate. A što misli da svi pale, možda si loši od njih. Evo ga, još jedan stručnjak. Ajmo dalje, prijatelju. Ako ti tako kažeš, izađi, brate, mili, odmori malo, prijatelju. Odmori malo, idemo dalje, sledeći zemljak. Ajde imamo sad će sledeći zemljak da kaže, brate. Ajde imamo sad će sledeći zemljak da kaže, good game, sir, good game, it. Ajde imamo sad će sledeći zemljak da kaže, da još nešto, mnogo precizno vrti za ovakve, blok samo blok i samo ciglu u glavu, pa naravno, blok, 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 samo bam, et. Dobro, idemo dalje, idemo, sledeći zemljak ko će da kaže nešto, da kažemo, da vidimo, molim te, ja sam lošiji od nekog drugog, kako ti to znaš, prijatelj, da sam ja lošiji od nekog drugog, kako ti to znaš, et. Kako ti, prijatelj, možda znaš da li sam ja lošiji od nekog drugog, bravo zemljače, bravo zemljače, bravo zemljače, bravo, svaki ti častan tome, et. Svaki ti častan tome. Kaže, ti si možda loši od njega, et. Slušaj ti njih što pametio kako se treba igrati, et. Ne, moj zemljače.
pošto si ti prijatelj tako pametan, napravi svoj stream da vidimo kako ti igraš. Izvini, molim te, prijatelj, pošto ti tako pametan, napravi stream da vidimo kako ti igraš. I ukači na 3000 klipova da vidimo kako ti igraš neke pozicije. GM je došao na kanal i tako dalje, deset zemljače, kako si što radiš, hvala ti puno GM-e, hvala ti puno. Molim te, 88%, 1 great, 31 best, 13 excellent, good 4, nevjerovatno, pazi. 31 best potez, brate. Znači, ne treba komentarisati. Ovo ne treba komentarisati, pazi. Ovo ne treba komentarisati. Mašinerija.com, brate. Mašinerija, sine, za sve pare mašinerija, brate. Znači, ko zna šta koristiš, znači, ko zna šta koristiš, brate. Ko zna šta, kakve aplikacije imaš, brate, sa strane. Znači, ovaj procenat, ovo je strašno. 31 best move, brate. Nevjerovatno. Pazi, imam 15, on ima 31. Duplo više bolji potez imate. Znači, nevjerovatno. Znači, ko se kaže, treba uzeti. Pa vidi se čitavo vreme da pritisak ne popušta, to se vidi jasno i mašina. Pazi, nije mi dao pola da pređem. Pazi, pola nisam prešao. Good game, good game. Ajmo dalje, čekaj, stani. Neko je malo pre napisao, ja sam loši, ja sam bolji, ja sam ovo, ja sam ono. Prijatelju, sve što te zanima u vezi DTCS, YouTube DTCS, 3000 i kusur klipova pa da pričamo, može. Izvini, molim te. Da ne bude posle, banovo sam te bez razloga. Izvini, samo da ne bude da se ne banovo bez razloga. Ne možeš ovim amaterijom vesiti još da se nađu i da pametiju. Pa ima pravo svako na mišljenje, ali, znaš, do mere i onda radi metla odmah. Samo kažem, sve što te zanima, YouTube DTCS, prijatno viđenje, ćao, zdravo. Izvini, molim te, čik, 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 godi. Što mi treba, što mi godi, bela leđa, bela vila i da kupimo novog stila. Pivo, još jednom, dobar dan svima, dobrodošli mi kao, hvala puno svima za sve i na svemu sveg srca. Igramo na chess.com, title Tuesday na kojem nastupa 350 ljudi, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda, bonifikacije. Hvala puno svima za sve i na svemu od sveg srca, srca sam ovako. Dimba, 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 pivo. Pozdrav za sve drugare sa svih strana, hvala. Pozdrav za Lepomira, Foodex, Desk Computers, ako budete letali ovog godina u Crnoj Gori, javite se meni, napravimo saradnju, to je to. Pivo! To smo se složili, brate. Pa zato metla radi u sekundi i to je to, brate. Ma metla radi u sekundi, pa ti se žali. Pa dobro, on je da, fino, da, bilo šanci, da, a ovaj, pa što je ovo slep bio proledao, nisam razumio, izvini, možeš samo da mi neki stvari objasniš, izvini, ne znam, brate. Marza, Perhan i tako da iz došao kao 10 znači. Pa dobro, gle, onaj Gmail, dobro, još 98 za raketu, ajmo ljudi, baci sve što imate. Dobro, fino igrao, da, bila šansa na obe strane, da, ali ove što je bio dobro, sve u svemu, onda nisam imao šanse. I u onoj Španci prvi nisam imao šanse. Ajmo dalje, 90 i nešto procenat. Stroga metla danas, pa izveni, metla mora da radi. Ja nikoga neću metlirati ako me ne vređa. Znači ja sam ovdje da promovišem šah, promovišem sebe, šalu, druženje, zezanje, rad, naravno, ja nikog ne vređam, nemojte ni vi mene. Ko mi god bude vređao, odmah će, jednom ću da ga pomenem, ako da kažem nastavi, radi metla i to je to. Ja se izvinjam, odmah metla radi, u sekundi radi metla. Pa se ti žali, prijatelj, prvi za vodovod. Šta ti kažem, utorak je dan za metlu, welcome to stream, sir. Good game, sir, dođi mi, gospođo. Čovek sa stilom, znači. Čovek sa stilom, čekaj, stani mu gospođu da ovedem na more. Hvala ti, znači, hvala. Dođi mi, gospođo, pa tako i treba, znači, pa tako i treba. Kogod ne vređa ili bilo šta, izađi kroz prozor, znači, prijedno. Deki, ko ti ne ljutio? Niko mene nije ne ljutio, izvini. Mene niko nikad nije ne ljutio, niti će ne ljutiti, izvini. Či jednostavno, samo, metla mora da radi. Nemojte tako da govorite, dobro, jete. Nemojte da govorite, stilo ne radi, radit će metla, jete. Čekaj, stani, varijanta. Kraljeva indijska odbrana, varijanta 4 pašaka. Čekaj, kako beše ide ovo? Kako beše ide ovo, sunce ti poljim, zaboravio se, kako beše ide, jete. Ja sam, metla, pa metla za neče, losteri. Metla, prijatelju, mora da radi. Dođi mi, gospođo, dođi kod Dekija, gospođo, dođi kod Dekija, gospođo, visiš ovde, gospođo. Gospođo, visiš ko luster, gospođo, losteri, gospođo. Zmaj je došao na kanal, vidi ovo, brate mili. Ova gospođa se mene ne boji, brate. E, moja gospođo, Imam pravo da je kažem gospođo. Jel imam pravo da je kažem gospođo, visiš tu gospođo. Cufu,
je došao i kao, gde si, znači, kako si trajiš? Višiško luster, gospođo, samo da ti javim da višiško luster u nekim bazićama. Pojedem tu, gospođo. Vidim čime će da pojedeš tu, gospođo. Pojedem ovde, gospođo. Gospođo, imam pravo da pojedem celu tablu, gospođo. Treba mi za novine. Gospođo, ali imam pravo da pojedem celu tablu. Čekaj, stani ovde, ću pa ovde, dobro? Gospođo, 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 vodit ću te na more. Pojedi tu, gospođo, da svirnem tu jedan, gospođo, i da baciš tu kantu. Ajmo, gospođo, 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 dođi kod Ekija, na po 10 ćevapa, gospođo. Čekaj, stani, tu ću da izvedem me. Čekaj, stani, izvini. Vrati se, ne navrati, mami, tati. Gospođo, ovde ću da te vodim na more. Gospođo, veši, visiš ovde, gospođo. U nekim pozicijama. Ju, gospođo, šta nađete? Čekaj, stani, gospođo, da izvedem ja ovde, gospođo, pa ćemo da vidimo za posle. Gospođo, ja ću tu da izvedem, visiš i tu, gospođo, samo da ti javim. Gospođo, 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 pivo, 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 dajte za gospođu dva piva, šta dva, daj 22. Kraft, došem ga, dođi mi, gospođo, tako je, gospođo, za tekvu su vati, tikvice, tikvice, mi volimo tikvice. Čekaj, stani, finta telamet. Čekaj, stani, gospođa, finta telamet. Izvini, imam pravo da uradim fintu telamet. Samo da te pitam, ej, da te pitam, koji je to ritam? Gospođo, gospođo, visiš tu, gospođo. Gospođo, ovde visiš ko luster, gospođo. Čekaj, stani, tu, neko te zove, tu, neko te zove, tu, neko te zove, tu, dobro, tu, neko te zove. Gospođo, 2, 4, 6, 2, 4. Gospođo, imaš 2 pešaka manje. Gospođo, 2 pešaka manje imaš, gospođo. Tako je, gospođo. Gospođo, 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 e, moja, gospođo. Čekaj, stani, kako da mu svirnem ovde, kako ovoj gospođi da svirnem jedan odavde, dobro? Deki, pričujem posle kako se, dobro, čiči, došao kao kraj, došao kao, gde si znači? Čekaj, stani, da vidimo šta će ovo gospođa. Gospođo, pazi, 2 pešaka manje imaš, gospođo, 2 manje, gospođo, pazi što ti Deki kaže, to su 2 manje. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju, kod mene se zove 2 pijunca manje, gospođo. Dobro, preti tu. Preti tu, gospođo, vrlo će da bude ova lepa partica koliko ja vidim. Ova će da bude izuzetno lepa partija, pazi što ti Deki kaže. Kako u gospođu da demontiram, sunce li demontažno? Čekaj, ovde četiri. Čekaj, stani prvo da ti ovde svirnem jedan kako me Bog dao, pa možemo da pričamo, gospođo. Prvo tu ću da ti svirnem jedan. Pa ćemo ti ja da diskutujemo dalje, gospođe, u nekim pozicijama. Top F8, LF8, ne mogu, ne prolazi, to ne prolazi. Kako što branim s ovom gospođom, sunca ti poljebim, nalazi gospođa neke stvari. Čekaj, što mi razvuci pituje. Ovde imam 2 pešaka više, ali nemam ništa, sunca ti poljebim. A nikad u kući ne mogu biti miren, tamo plafon padne. Dobro, jedna gospođa u prošlom kolu odala more pa se pripazi. Koju, da, sve super, čuti sad, da, tako dalje. Čekaj, stani, samo malo, et. Vidiš da sam u problemu, iskreno ti kažem, malo sam u problemu ovde, et. Tomo, kada je došao, kada, gde si ti, znači? Čekaj, stani, malo sam u problemu ovde, izvini, malim te. Visi tu, samo malo sam u problemu. Znaš kako se kaže? Tu, pojedeš. Pojedeš, pomerim se. Mogu tu da izdržim, et. Da li mogu tu da izdržim? Daj tu, da li ću moći da izdržim, et. Plafon će da padne, eti. Pazi što ti Deki kaže, plafon mora padne ovde, nema mata ovde. Dobro, ajde neki vic. Izvini, nemam vremena da pričam viceve, malo sam u problemu. Izvini, prijatelji, malo sam iskreno u problemu ovde, nemam vremena da pričam. I top ova 300 neće ti pomoći. Izvini, prijatelji, imam 33 sekunde na satu, malo sam u problemu, imam 2 pešaka više, ali, znaš, visim ko luster. Izvini, pričat ćemo viceve posle, eti. Šak, pa ovo mi na oči. I top ova 300 neće ti pomoći, da izvedemo nešto, eti. Daj, prijatelji, da izjedemo nešto, sunce ti prijateljsko. Što sam to odigrao da mi je znati? Tu će da pojedi da predam odmah, tako? Tu će da pojedi da predam odmah. Ali dobro, šta re? A još neki potez, šta re? Izgubljena mi je pozicija, ali ajde još neki potez, znaš kako se kaže? Još neki potez i to je. To je ta ljubav fatalna! Čuti, moram da isfintiram nekako, sunce ti poljubim. Cobeljić, došao kao desilj, znači. Čuti, moram da isfintiram nekako ovu gospođu, moram da isfintiram nekako negde, et. Nekako negde ovu gospođu moram da isfintiram kako znam i umem, et. Znači, da sam izgubljen, priznajem da jesam, ali dobro, šta radim, et. Uvek priznaj, izgubljen si, Dejane, i to je to, et.
uvek se kaže baci to đubre, Dejane, Dejane, baci to đubre, Dejane, ću ti, ovu ću gospođu da vodim na more. Gospođo, ako te ja nadvedem na more ovde, niko neće. Pazi šta ti deki kaže. Gospođo, e, ovde ću da te vodim na more, gospođo. I juh, kakva lepotica je. Dođi mi, gospođo, ću ti, gospođo, nemoj da skidam kajš, gospođo, nemoj da skidam kajš, gospođo, nemoj da skidam kajše. Kako, gospođo, braniš ovo ovde? Gospođo, gospođo, dođi kod dekija, gospođo, imaš dva topa manje, gospođo. Gospođo, dva topa manje imaš, samo da ti javi me. Gospođo, gospođo, a to nije fair. Gospođo, vodit ću te na more. Kecu nišu. Fen, češaj, pa pilotne. Tako je, gospođo, za tekvu se uvati, za tekvu je. Gospođa dobila na more 7 dana, minimum je, minimum je. Stani fen, čošak pa pilotne. Čekaj, stani fen, čošak pa pilotne, sunce ti poljevim. Fen, čošak pa pilotne, svišo ko plafonjerka. Bam! Te ja dovati me. Hvala, Viner 100, hvala ti puno. Neca, hvala. I pade gospođa na lepotu. Gospođa! Gospođa, uđi u stila, gospođa, te ja dovatim, pa nadešću vapa, gospođa, šta 10, daj 20, gospođu. Gospođa, hoće ti izađeš sa mnom na podešće vapa, ajme ljudi, bacite 20.000 mana. Ajme ljudi, bacite još 20.000 mana, pivo. Ajme ljudi, bacite još 20.000 mana, pivo. Pele, hvala ti za, znači, hvala ti za dane, hvala ti za... Pozdrav, koliko iz koliko, to više niko ni ne broji. Zemljače, moj dobri, to više niko ni ne broji. Sad ću ti kažem, da li imam 5 ili imam 3, sad ćemo imati 1, 2, 3, 4, 5. 1, ću ti, 1, 2, 3, 4, 5. Imam 5 iz 10, nažalost, 5 iz 10. Napravite saradnju, GM, hvala, bravo, 50, hvala ti puno, hvala, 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 5 iz 10. Moram da ovo vidimo, gospođu, na podeseće vapa, doj, i sad mora dobijem, sad mora dobijem, tamar za 6 iz, sad sam beli, ja sad moram da dobijem partiju sunski poljem. Či, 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 hvala, 100. Moram da dobijem sad. On je dole upalio ringlu 95,5. Koji dole, zemljače, koji dole? Nisam razumeo cope. Razmakla se gospodin, ali se zgrči na kraj. Dobro, beg si, sad zmaj za kraj. Taman si beli, pa taman uđu zmaje. Taman uđu zmaje. Pozdrav gospodin. Odor, šo ne, hvala, hvala, hvala. Ajme ljudi, baciti drli kamenje, trebam još, koliko, 20.000 sam rekao. Treba mi još 20.000 da postanem kosmonaut, zemljače, ću ti, još 18.000, još 18.000, ajme ljudi, bacite još 18.000 da postanem kosmonaut, jete. Pa ti koga si igrao pre neku partiju, sad si pokazao na streamu, pa ne znam, brate, ko zna, ne znam, stvarno, jete. Luka je došao, pa palio čovjek sve pa kući, opa, takvih je koliko hoćeš, takvih je prijatelj ove koliko hoćeš, koji pale sve pa kući, to je najnormalnije, jete. To je ono, takni me, takni, polako se primakni, nešto dodirni, djavole, zakucu diske. Sad si našao, sečeš drva, je. Nevrovatno, brate. Ao, brate, šta si radio cijel dan, u 7 sati seče drva čovjek. Ovaj čovjek je neuništiv. Ovaj čovjek je neuništiv, sunce ti paljevi. Halo, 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 da li se čujemo? Halo, halo. Dobar dan svima, dobrodošli u moj kanal. Utorak popodne, chess.com, title Tuesday na kojima nastupa 350 ljudi. 11 partija, 3 minuta plus, 1 sekunda, mnogo intermajstora, videomajstora, velemajstora, izuzetno jak turnir, pivo je. Dobro, halo, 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 još 16 ljudi, 10 raketu, ajme ljudi, da postanem kosmonaut. Cope, hvala, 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 hvala. Kako se dobija FIDE za supu titula, igraju se turniri i tako se osvaja FIDE za supu titula. Treba vam 2300 poena za FIDE majstora, za 2400 vam treba 3 norme 450 i rating 2400 FIDE. Dejane, Dejane, koliko si imao pobjeda? 5 pobjeda, 5 poraza. Pa šta re, Cope, GM, Roze, hvala, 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 hvala. Ajme ljudi, bacite sve što imate da postanem kosmonaut. Da postanem kosmonaut. Postao sam neko igrom sudbine, pivo. Jel živ? Ne znam, stvarno ne znam, stvarno ne znam. To ne znam, stvarno. Veri mi, stvarno ne znam. Stvarno ne znam, de, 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 zemljače, de. Znaš kako se kaže, de, zemljače, de, zemljače, pivo. Čekaj, stani, šta je ovo, sunce ti paljevi? Jer nisam, možda jesam, možda jesam, možda nisam, ne znam, ko zna, zaboravio sam. Ko zna, tere vozi dalje, ne znam, zaboravio sam, iskreno zaboravio sam. Čekaj, stani, napali me sa svih strana, sad si naša sečeš drva, sunce ti paljevi. Odavde me napadi, odavde, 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 nevjerovatno, vrate mene. Welcome to stream, sir, good game, sir, dođi mi, zemljače, i ja ću te utekvojeti.
testere, testere, navali narode, a, z, došao, gdje si inače? Ajde, prijatelj, imaš, kako ti igraš na tim poziciji, ovo mora partiju dobijemo, sunce nam paljevi. Prijatelj, uđi u zmaja, dobro? Alo, Aleks, si došao, kao, gdje si inače? Ajde, prijatelj, uđi u zmaja, da zagrmi malo, ajde, prijatelj, uđi u zmaja, malim te. Prijatelju moj, uđi u zmaja, prijatelju. Ajde, prijatelj, uđi u zmaja, malim te. Ajde, uđi u zmaja, da zapalimo tablu, se kaže. Uđi u zmaja, ću ti. Ajde, vidimo, sicilijanska vrana, da ima prijatelju, da li će uđiš u zmaja. Ajde, prijatelj, da vidimo da li će uđiš u zmaja, tremi za novine. Ajde, prijatelj, uđi u zmaja. Čekaj, stani čučnje, vi sklekovi, izgibovi, propadanja. Da li ćeš, prijatelj, uđi u zmaja. Obavezno, prijatelju, da uđiš u zmaja. Obavezno! Tako je, prijatelju. Pa tako je, prijatelju. Uđi u zmaja, prijatelju moj. Pa nema šta govoriti. Pa ne znam, zemljače. Ko je šta radi i zašto je radi, stvarno ne znam. To li isto pole je došlo na kao, gde si, zemljače? Čekaj, stani i da te pitam. Sicilijanska odbrana varijanta. Da vidimo, prijatelju, da li će da uđiš u zmaja. Prijatelju, odigri malo rokadu, ja LT4 i uđem u zmaja. Prijatelju moj, dođi mi u zmaja, prijatelju moj. Freestyle, tako dalje. Finta tela me. Hvala, hvala, hvala. Znači, sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Pa, nemojte, šta nemoj, šta nemoj, nemoj danas, nemoj sutra. Da vidimo neke pozicije. Evo ga zmaj, zemljač, evo ga zmaj. Naravno, sve možete pogledati na mom YouTube kanalu. S kim sam igrao, šta sam uradio, sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Na hiljade partija, hiljade ideje, hiljade motiva, hiljade svega. Tako je, prijatelju, za tekvu se uvati. Za tekvu. Čekaj, stani ga četvorici, milojica. Nekoliko puta igrano, analizirano i tako dalje. Nek budi jak, budi kao zmajet. Ovo je običan čovjek, samo je da se pratikne zmaja, ostali su na letovanje otišli. Čekaj, stani, ovaj beš ide ovde. Ovaj beš ide ovde, ovde sam. Pa dođi mi zemlja, če, uđi u zmaja, prijatelju. Prijatelju, ne znam da sam ti pričao neke pozicije. Rock'n'roll za kućni savjet, zapalimo table. ST6, RT6, RH6. Kako beše ide linija? Kako beše ide linija? Da li beše ide ovako je? Ovde sam! Čuti, ovde sam! Čuti! Čekaj, stani, kako beše ide linije? Kako beše ide linija? Ovaj beše ide ovde. Koliko se ja sećam, ovaj beše ide ovde. Sa idejom! Sa idejom! Gricko i Micko! Sa idejom! Ovo da se utefteriše sa idejom topka pete! Jujujujuju! Prijatelju, ne znam da sam ti pričao da ću ja ovog da skinem za početak. Ovaj ti je mnogo jak. U nekim pozicijama to je jak. Čekaj, stani, rock'n'roll za kućni savjet. Dobro, ako tu pojedeš, top G1 sa idejom top G5. Dobro? Vlaje, došao na kanal, gde si zemljače? Ej, zemljače za volonom, samo teraj desnom stranom. Prijatelju, ti stvarno misliš da možeš tako protiv mene ovako čovečuljka da igraš? Izgleda da može, brate. Izgleda da Zemljaković može to da igrajete. Ali ajde sad znamo kako možeš da odigraš G3, prijatelju. Imaš minut manje na satu, znači nešto se tu čudno dešava. Ili igraš dobro, ili si popalio sve po kući. Dene, pa dobro, šta da radim? Samo, pazi, ili igraš dobro zmaja, ili ćeš si popalio sve po kući. Treće nema. Evo vidiš, brate. Evo vidiš tu radi čovjeke. Evo vidiš tu radi čovečuljak. Tu pojedem, imaš top C5. Dobro, BC moram da uzmem. Moram, prijatelju, da uzmem BC. To priznajem, to moram da uzmem. I šta sad? Visiš tu, ako pojedeš, dam H6. I nema ništa, dobro, visi tu. Dobro, znači to smo se složili, dobro, čekaj, stani, prijatelju, to smo se složili ti o nekim pozicijama. To smo se, prijatelju, složili o nekim pozicijama da ova načina dobro da izađe. Čekaj, stani, što ne bi tu pojao, pojedem i F4. Pojedem i F4, 2, 4, 6, Remi, samo da pitam babu, prijatelju. 2, 4, 6, 2, 4, 2, 4, 6, 7, kako, 2, 4, 5, kako imam dva pešaka manje? F4. Dama F4, topka 5, dama D2, kralj 2, pojede, topka 5, na GH, F4. Ako pojedeš damom, tu, i dama H6. Čekaj, neću remi, kakav crni remi, prijatelj. Prijatelj, ovo još partija nije počelo, ti nudiš remi. Prijatelju, kakav crni remi. Prijatelju, kakav crni remi, hoću F4 da ti ćušnem, visiš tu, u nekim pozicijama, dobro? Daniel Dimovski, došao kao, gde si de, TF Barijaki, došao kao, gde si de, neče? Kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, pivo! Čekaj, stani, moram da ga isfintiram nekako. Čekaj, stani, prijatelju, moram da ga isfintiram nekako, kako znam i umem ovde. To je, prijatelju, finta tela mora padne nekako ovde. Ovde, prijatelju, mora padne nekako finta tela, met. Dobro, tu visi. Tu visi.
više ne visi, dobro, idemo dalje. Kaže, ovde visi, ovde ne visi. Kako ide? Pa evo, zemljače, radim. Radi, radi, svaki dan, po ceo dan. Moram da radim, zemljače, moji dobri, moram da radim. Moji dobri zemljače, moram da radim. Tu, čukaj, stani da ti je čušnem ovde. Ako tu pojedeš, imam ovde i siđem do reke. Dobro? A, ima i to, prijatelje. E, pet, visi tu, ali tako. Visi tu. Čekaj, stani, pojedem, pojedem, pa je pet. Čekaj, stani, pojedem, pojedem. Pojedem, pojedem i mogu tu da pojedem, prijatelja. Prijatelju, mogu tu da pojedem. Dođi mi, zemlja, čep na punjene paprike, ću ti. TFT 500, hvala, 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 hvala ti za dane, hvala ti za ne, ti. Hvala ti, hvala za sve. Čekaj, stani, znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, ili je pet u tikvu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, ne znam kako se kaže to kod vas u kraju. Kod mene se kaže, drži vodu dok majstori odu, Dođi mi, zemljače, ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, prijatelju, nikad nemoj da pređeš na levu stranu, uvijek teraj desnom stranom, tako se kaže, prijatelju, uvijek teraj desnom stranom. Šta pretiš, prijatelju, F5, visi na E4, visi na E4, neću remi, nemoj da nudiš remi, zemljače, neću remi, shvati da neću, a ti shvatiš da ću da te vodim na more ovde, a ti to, zemljače, razumiješ srpski, da ću da te vodim na more. Čuti! Mora padne plafonjerka ovde. Mora, prijatelju, padne plafonjerka ovde. Čuti, mora padne plafon ovde. Plafoni, plafoni, plafoni! Čuti! Rekao sam čuti. Rekao sam čuti! Rekao sam čuti! Ovde sam, ovde sam! Prijatelju, dve sekunde, jedna sekunda! Vidi ovo, vidi ovo. Vidi što ima čovečuljak. Hoće mat ovde da mi svirne jedan, a? Jeli, prijatelju, ti bi mogla da mi bude ženica. Tu šah, tu, tu C4. Čekaj, stani, hoće da mi remizira Zemljaković. Čekaj, stani, hoće Zemljaković da mi remizira u nekim pozicijama. Pa, prijatelju, daj meni da remiziraš. Hehe, pivo je! Good gangster! Uđi u zmaja! Uđi u zmaja, prijatelju! Uđi u zmaja! Good gangster! Uđi u zmaja! Čekaj, stani, da vidimo. Čekaj, stani, da vidimo o čemu se radi ovde. Znači, sicilijanska obrana varijanta zmaja. Gde sam ja pogrešio? Gde sam ja pogrešio? Znači, treba sam da odem na Rock and Roll kućni savjet. Dobro, sve stoji, sve stoji, sve stoji. Sve stoji, znači nisam smeo rock'n'roll. 6 iz 11, deki da je isto malo prede 5, zapadom topa, krivim 5 greba, pa onda sa matim napadom. Moraš ju pravo. LD5, moraš ju pravo za LD5 ovde. Bravo, sviđa mi se potez LD5, pretim top H5, ali ima top H8. Ima top H8, dobar motiv da se prekrije peti red. Dobar motiv, lepo je odigrao, ovo im je sumnji malo bio, vidiš da čovjek 200 poteza igra. Dobro, 200 poteza igra čovjek dobro. Ti vidi sve vreme bolji, pazi, sve vreme bolji, nevjerovatno. Nevjerovatno, na kraju finta telom, vrti levo, vrti desno i to je to, good games. Pa ne može, ne može, ne može, ne može. Da može, ja bih to prvi odigrao, veruj mi. Veruj mi, to je poznato motiv prekrivanja po petom redu, što se kaže. Da može, to bi prvi odigrao. Rale, došao me zaprati, hvala ti ponad, znači. Čekaj, stani, dobro, teri, vozi dalje. A dobro, ja sam maksimalno izvuku iz pozicije, ono što sam mogao, što kaže. Good games, good game. Dobro, čekaj, stani da vidimo koji sam na kraju. Čekaj, stani da vidimo koji sam na kraju. Da vidimo koji sam na kraju sa 6 iz 11. 6 iz 11, da li sam među, pa ne znam, možda 60-70. Možda 60-70. Sad ćemo da vidimo. Good game, sir. Good game, sir. Dobro, partija. Ford, i došlo da li 10, znači, još jednom. Malo pre smo igrali na Čestačkom. Title Tuesday na kojem je nastupalo 350 ljudi, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije, ja sam napravio, moj rezultat je 6 pobjeda i 5 poraza. Good game, sir. Dobro, starajuš, što se kaže, tere vozi dalje. Mnogo lepih, što se kaže, pala plafonjerka i tere vozi. Johnny došao kao nam, Johnny me zaprati. Hvala ti puno, znači. El Nino je došao kao nam, 10 minuta, kako si, što radiš? Nema te da se vratiš, pivo. Halo, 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 da li se čujemo? Još jednom, hvala puno svima, za sve na svemu sve srca, molim vas da pratite me na YouTube, DTCS, na tro.live, također DTCS, podelite moje kanale na što više ljudima, što više ljudi čuje, vidi, zaprati, hvala, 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 pivo, pivo, jesi zadovoljen, uvek, brati, da sam napravio 0 iz 9, ja ću uvek reći, good, jem, sir, da, sve super, sve super, sve super, aki, došao kao 10, znači, ajmo ljudi, baciti drli kamen, sve što imate, takođe, pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene, ako budete letovali ove godine u Crnoj Gori, obavezno se meni javite da napravimo saradnju. Još 14.000, još 14.000, još 14.000, hvala, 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 hvala,
još 14.000 za raketu koju ćemo sutra da ispalimo, naravno. Ziva, 43 je došla je već kako god na kalom deset, znači, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, pivo, halo, da li se čujemo, nešto mi miran čet večeras, a večeras bi trebalo da gori stream, bajke, došao kalom deset, znači, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, pazi, večeras bi trebalo da gori stream, sunce ti paljevi, dobro, treba zalje, Lalek 100, hvala, 100 puta 2, hvala, čekaj samo da vidimo tabelo, da skinem partije i to je to. Možemo malo da popričamo i tere vać dalje. Znaš kako se kažemo, tere vać dalje. Pivo! Metla Daniel, hvala. Jel gotov turnir? Gotov turnir, 11 partija, gotov turnir. Samo čekamo da vidimo tabelo. Čekam da vidim tabelo. GM Rose 5, hvala, puta 2, hvala ti zemljače, hvala. Pole. Srba je došao na kanal, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vraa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 a
14, pa ne znam, vidjet ćemo. Pa ne znam, vidjet ćemo. Znači, bilo je 350 ljudi krenulo da igra turnir. Vidjet ćemo ko će da vodim. Pa vidjet ćemo, pazi. Najbolje sam imao 7,5 iz 9. 40. Bojke 100. Hvala. Hvala 100 puta 4. Hvala ti za neče. To sam imao nekoliko puta taj rezultat, da bude među 40 od 350 ljudi. Hvala. Ajmo ljudi baciti drvi kamenje, da skupim za raketu, da postanem kosmonaut, što se kaže. Ajmo ljudi da vidimo koliko mi treba još. Treba mi još 13.000. Ajmo ljudi baciti još 13.000 da postanem kosmonaut. Zemljače, to sutra da ispalimo. To sutra odmah ta leti raketa. Odmah sutra leti raketa. Čekaj, stani fan čaše pa... Hvala, GM Roze 5 puta 2, hvala. Kasniš, zemljače, kasniš. Konobar, šta pije kafana. Ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, a mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav. Opa! 103. sam od mogućih 350 ljudi. Pa dobro, šta ti kažem? Good game, sanitare, vozi dalje. Humana, hvala. Znači, pa dobro, good game. GM Academy, hype, pivo, hvala. Pa dobro, super, sara, štare, vozi dalje. Čekaj, stani, poruka je stigla. Treba dobiti, hvala ti puno, pivo, mi volimo pivo. Čekaj, stani, samo da skinem partije, možda popričam i to je to. Igrom sudbine, postao sam neko, igrom sudbine, dobro. Pa bravo, prvih 100, 350. Pa dobro, štare, vozi dalje, znaš kako se kaže, štare, vozi dalje. Hikaru svaki utorak 1000, pa to jeste. Svaki utorak čovjek zaradi se, pa da. Pa da, to si upravo. Ali staraj, što kako se kaže, tere vazi dalje. Znaš kako se kaže, tere vazi dalje. Uvek se kaže, tere vazi dalje. Čekaj, stani, ajmo malo da popričamo što se kaže. I polako da motam kablove. Pa možemo da popričamo malo, ili što se kaže, da polako motam kablove. Šta je za njega to? Pa ništa. Ništa, bukvalno ništa. Znaš kako se kaže, ništa. Dok ne uđu zmaje jedan dan, kad uđu zmaje, bit će lepo. Mašine ne napadaju Hikarove, on je mašina. To si pravo. Halo. Da li se čujemo? Možemo malo da popričamo što kaže, ili da polako motam kablove. Jer tvoja mašina, jer to tvoja mašina na pozadini. Nije, ali da će Bog biti jedno dana. A istine da, zarađuje milione. Pa dobro, on je jako crna zemlja. GM, Roze, hvala. Možemo malo da popričamo, ili što se kaže, da polako motamo kablove. GM, hvala. Još jednom, hvala puno svima što dolazite na moj kanal, pratite moj rad, što ste mi donirali novac, što smo napravili saradnju. Nadam se da će u budućnosti moj kanal da raste, da bude više ljudi, više saradnika, više klijenata, da će više ljudi da me prati, gleda, da čuje za mene itd. I samo čuješ kad idem na godišnji, ne znam, stvarno, možda bude u januaru, dek sljedeći put ako morim, gasimo internet. Ne znam, stvarno. Kada budem išao na odmor, javljam, kažem, ljudi, od tad do tad, tu sam, nedelju dana, nema streama, idem da se odmorim, zemljače. Idem u Crnu Goru, zemljače, u Tefteriši, tamo, sunce ti poljubim, idem za Crnu Goru.
Deki, pa kako to da uzmem? Kako to da uzmem sunceni planet? Kako zemljače? Pa kako? Pa lako je. Lako zemljače. Lako je. A dobro, ništa, molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na trao.live, također DTCS, na društvenoj mreži TikTok, DT-DTCS. Podelite moj kanal na što više ljudi, što više ljudi čuje, vidi, zaprati. Hvala vam puno svima za sve na svemu. Pozdrav za sve drugare sa svih strana. Ako budete letovali u Crnoj Gori, obavezno se meni javite da napravimo saradnju, možda dobijete neki popust. Svako dobro želim, vidimo se, pozdrav, pivo!